Poštovani gledalci, novo izdanje emisije Posle ručka. Četvrtak je, nekako pri kraju smo ove nedelje. Lagano se i približavamo prvoj polovini meseca juna. Mnogo razloga da budemo malo opušteni, jer nekako kako dođe leto, onda nekako i vraća nam se osmeh na lice, mada ove temperature i ove vremenske prilike ili neprilike, kako već možemo da kažemo, ne utiče mnogo dobro na nas, posebno na naše starije, ali često se i mlađi žale, taj kišar, te sunce, ali ne dajmo da nam bilo to šta pokvari. U naredna 2,5 sata pričat ćemo o našim najstarijima, o tome šta ih očekuje u narednim danima, mesecima i mnogo toga lepog, bar kako najavljuju naši nadležni. Neke nove informacije su već stigle u toku jučerašnjeg dana i o tome ćemo nešto pričati u naredna 2,5 sata. Evo da krenem od gospođe Snežane Neneš Antić iz Udruženja penzionera Stari grad. Neno, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla, dobar dan. Tema koja je naširoka i nadugačka. Ja pretpostavljam i mesecima i godinama. Ono što je najbitnije za naše najstarije sugrađane, a i naravno stanovnike Srbije, šta oni mogu da očekuju narednih dana. Ja pretpostavljam da ste vi redovno pratite i u okviru vašeg udruženja mnogo tih problema koje imaju naši najstariji, ali lagano se rešavaju, ja mislim da je tako. Pa jeste, naravno, naravno. Uvek je, pre svega, zdravlje nam je najvažnije i oko toga negde se i najviše i bakćemo mi penzioneri, odnosno stariji, jer na Starom gradu ima mnogo njih koji nisu penzioneri, a starija je populacija. Tako da nam je to pod jedan, naravno, posle toga dolaze penzije, ali najviše nam je porodica u okviru, u stvari, naš čitav život se sad sveo. Dve godine su naši najstariji bili u blokadi, ta korona je nekako njih... Korona nas je zaista izmestila iz života. Mnogo nam je teško to palo. Nismo se viđali, nismo se družili, nismo se grlili, što kažu moji penzioneri, jer zagrla je najlepši susret. Tako da, ali eto, i to je prošlo. Prežive smo i to. Mi smo inače jedna disciplinovana generacija, generalno deo našeg srpskog naroda, vrlo smo disciplinovani i sve što se tražilo od nas mi smo ispunili. Naravno. Tako da je dobro. I pričat ćemo ovo iz naravno toga. Ja bih sad predstavio gospođu Lepu Lukić, naša kraljica narodne muzike, estradni umetnik. Lepa, dobar dan, dobrodošli, hvala vam na odvojenom vremenu. Dobar dan, evo, bolje vas našlo. Ovako slušajući vas i gledajući vas iz godine u godinu, ne delujete mi baš kao penzioner, već ono, bukvalno ste uvijek puni energije, puni ste snage, puni ste tog vedrog duha, što naravno bi trebalo mnogi penzioneri da to iskoriste. Pa dobro, tako mi je genetika. Puna sam energije, volim svoj poziv, možda ga ne bih volila da nisam dobro došla svuda. I tako to me drži i podmlađuje. U vreme korona, je li ste vi bili malo, ono što se kaže, poremećeni sa tim odnosom, sa najvoljenijima, sa komšilukom? Koliko je korona uticala na vaš deo života? Korona ništa se meni nije desilo. Ništa niste menjali? Samo sam nosila ono, masku i ništa drugo. Ništa drugo. I opet i ta genetika? Ništa. Ništa mi ne može ni korona. Šta ja znam, dobar imunitet. Reci mi ovo, kada vidite, na primjer, penzionere koji, ima dosta njih koji su u velikom problemu, koji ne mogu da se snađu u ovoj celoj situaciji i tako dalje, ta energija tu je nekako i najbitnija u svemu tom. Šta znam, ja... Koliko poziv kojim ste se vi bavili, znači i bavite se i dalje kao pevačica, utiče na vaš duh, na to da ste uvek nasmijani, da ste uvek lepo raspoloženi? Ja nemam veza sa penzionerima, jesam u tim godinama, ali ja li nekako i... Ja sad družim više sa mladima, a poštujem moje kolege i moji godine. Nisam to da dižem nos kao ja. Ja sam nešto drugo van penzionera. Ja sam u penziji puni 23 godine. Ali nije bitno koliko ko ima godina, već kako ih nosi. Pa dobro. To je bilo tako. Ja kažem, to je sve do genetike i kako se ja osjećam. Ja se osjećam potpuno zdravo. Zdrava sam, ništa, ne pijem neke teške lekove, pijem lekove za pritisak, ali ništa drugo, ja uopšte nisam kod lekara bilo 15 godina. I ja vam želim da je u narednih 15 godina. Ništa mi ne fali za sada. Evo kolega stigo, Hasan Dudić. Da, evo pre Hasana da pozdravimo gospođu Ružicu Belanović, predsjednicu Gradske organizacije penzionera Beograda. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Ovako kada vidite penzionere koji su vedri duhom, mada evo kao i kod nene, pretpostavljam ima onih i koji jadikuju, a i koji su veseli, koji uvijek nekako sebe pronađu. Znate šta, penzionera više ima ovi koji su vedrog duha, verujte mi. Malo ima oni koji jadikuju.
Da, njima je bitno samo da su u okruženju svojih najvoljenijih, da su tu tako, deca, unučici. I da, znate šta, i penzioneri gledaju na život sa vedrije strane. Znači, bez obzira na niske penzije, na probleme u životu, penzioneri sve gledaju sa vedrije strane, jer tako manje misle na bolest, manje misle na probleme i lakše im prođe dan, prođe tako mjesec, godina i ovaj, spremni su. Uvek žele da budu raspoloženi pre svega zbog sebe i zbog svoje dece, zbog svojih unuka, da im što više pruže. I o tome ćemo pričati u nastavku emisije. I gospodin Hasan Dudić, estradni umetnik. Hasane, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala vam na odvojenom vremenu. A i vi, onako, s obzirom koliko se družite sa mladima i koliko rado zapevate, ne date se ni vi u penzionerske vode, nekako ne želite da uđete. Pa ušao sam pre 13 godina. U stvari 2011. Ja sam u invalidskoj penziji sa 30 godina i 9 meseci staža sam imao. Ali i dalje rado zapevate i rado ste na mestima? Pevo mi da ne pevam, pevo mi. Kad mi je lepo. Naravno. Jel tako? Da, trebali bi svi zajedno. Evo, ajmo sad da pređemo na ono što je najbitnije u svemu ovome. Gospođa Neno, sve ono što je spremno za naše penzionere u narednim mesecima, mnogo će im značiti. Ma kako da ne? Uz povećanje penzije koje je najavljeno sutra, koje je najavljeno juče za naredne mesece, voucheri za letovanja, zimovanja, to su isto bitne stavke. Neki će da iskoriste da odu do neke banje, da malo promene, bar desetak dana. Zaslužili su. Da vam kažem, jeste, mere su dobrodošle. Svako povećanje penzije je zaista dobro došlo, to stoji. Evo, iskoristili smo prvih 100.000 vaučera, predsednik je juče najavio još 100.000 vaučera. Onog dana kad budu objavile u 9 sati ujutru, svi će biti razgrabljeni, jer su svi penzioneri, odnosno svi građani Srbije su već spremni, jer znaju proceduru. Tako da se radujemo tome, naravno, da odemo, koliko god možemo da odemo, i tih 5.000 nama puno znači. Naravno, povećanje će ići od oktobra, pa će u januaru, redovno povećanje, pa plus ono što bude moglo. Inflacija jeste pojela mnogo toga veća, ali prosto se negde ne želimo, jer evo sad i cena hleba će da se smanji i vidjet ćemo šta će biti sa mesom. Mi, pravo da vam kažem, manje brinemo o benzinu i o takvoj stvari, ili ne vozimo uopšte ili manje vožimo. Pa dobro, imaju penzioneri nama, svoje deci, unučiće, jeste, pa će zbog toga, pa da, pa naravno, pa u ostalom živimo za svoje porodice, jeste. I to se zna da je to način života. Reci mi ovo što je najavljeno povećanje penzije. Sada kada mi penzionerima kažemo povećanje od 5%. I on kaže, a šta 5%? Skočio je Infostan, skočila bi je struja, kilogram jagoda 300 dinara, trešnje su 350. 500. Na primjer, tih 5% apsolutno ne znači ništa. I ono kad pogledate za njihov fond. Jer znam zaista ujutru kad odem u prodavnicu i kada vidite penzionera koji se saginje da vidi šta je na akciji, da bi uštedeo koji je dinar taj dan, to opet nije to ono dostojanstvo koje su oni imali 30-40 godina radnog staža. Nije, ali kakva nam je privreda i u kakvoj je situaciji zemlja i okruženje, sve ovo što nam se dešava, mi zaista imamo puno razumevanja za sve ovo što se dešava i u svetu, jer se sve prelama preko nas i što se dešava u državi. I zaista, rekla sam, svako povećanje je dobro došlo. Jeste inflacija pojela mnogo toga već, i nadamo se da će negde malo da se zaustavi, jer je već je sad velika. Ali tih 5%, znate kako, kad mi dobijemo povećanje, bez obzira da li je ono bilo kao povećanje ili jednokratno što dobijamo od države, mi to ipak državi odmah već i vratimo. Pratimo dažbine koje trebamo, porez, pratimo komunalije, sve to platimo. Jer mi tako živimo. Prosto smo mi u tome najsavesniji. Ja stalno vama pričam. I ove godine je izašao taj podatak. Evropska unija ga je objavila da su penzioneri Srbije najredovniji u plaćanju svih dažbine prema državi. Dakle, ono, infostan, porez, struja, sve to što trebamo da platimo. Oni, i to je lepo što se i tu nalazimo na prvom mjestu. A s druge strane, pravo da vam kažem, ako ne platimo ovog mjeseca, sljedećeg mjeseca je duplo, pa plus kamata, pa dobro, ali gospođa Nena, ove su dolaze jul, avgust, kada dođu deca i unučići, pa kažu, baba, deda, daj 100 evra, 200 evra i doma na letovanje. Da, bit će sad, ne znam ko će moći u evrima to da da, ali... Neka bude u dinarima, pa će mi da prebacimo evra. Neka bude u dinarima, tako je. Ne, lepo je. Mi zaista volimo svoju decu i živimo za njih i ja znam kad moji unučići dođu, apsolutno ne pravim, nijeko čega pitanje, možda malo i preteram, to sini znaju nekad da vrte glavom, ali ja im kažem, daleko ste, pa kad dođete, pustite me da vam kvarim decu malo, a vi ih posle vas pitavajte, naravno. Neko je na telefonskoj liniji. Ja pozivam vas, poštovani gledalci, svi koji želite da se uključite u razgovor sa našim gostima, da to možete da učinite putem broja telefona koji možete vidjeti na vašem ekranu. A dobar dan, želimo kome?
dobar dan. Izvolite, slušamo vas. Kole ovde kraj telefona. Poštovanje, gospodine. Htio sam da upitam i vas kao voditelja i o vaše goste, prethodno da ih pozdravim, a upitao bih zašto svake godine, prošle godine i ove godine jedni isti penzioneri non-stop dobijaju, a ostali ne mogu da dobiju. Mislite na vaučere? Na vaučere također, to mislim. Svi, ne. Ja nikad nisam. Jeste konkurisali? Jeste konkurisali? Jeste konkurisali za vaučere? Treba da zoveš hotel? Ma jesam konkurisao, nisam ni dobio ništa, a ovi sve jedni isti i veće penzije imaju od ostalih penzionera, oni uvek dobiju, a mi sa srednjom penzijom ne možemo da dobijemo ni vaučere, ni banje. Jel vi mislite na besplatne banje ili mislite na vaučere u toku ove turističke sezone? Mislim na vaučere sad trenutno. Da vam kažem, gospodine, postoji procedura. Pošto svi znamo za tu procedura... Gospodjo, procedura postoji, ali uvek sve dobijaju ovi penzioneri što imaju velike penzije. Ne, ne, ne. A gde su ovi penzioneri sa malom penzijom? Ne, da vam kažem, nije tačno, nemojte, to nije tačno. Zašto? Kako nije tačno? Ne, sad ću vam reći zašto nije tačno. Zato što vi prvo morate da rezervišete hotel, banju, privatan smeštaj koji je u sistemu vouchera. Kad to rezervišete, vi dobijate potvrdu od tog hotela, privatnog smeštaja ili banje, svejedno, gde ste rezervisali, dobijete potvrdu da ste rezervisali taj termin. Posle toga, sa svojim dokazom o penziji, sa tom potvrdom, sa svojom ličnom kartom, odete u poštu i ispunite taj formular. Pošto svi znamo tu proceduru, onog dana kad je objavljeno da su pušteni vaučeri, prošli put kad su pušteni vaučeri, 100.000 vaučera je otišlo do 10 sati ujutru u celoj Srbiji. Tako da nije isti svi dobijaju, nego dobiju oni koji budu brži. To zaista ne možemo da vam kažemo, pošto znamo proceduru već godinama. A jesi li, gospođo Nena, oni penzioneri koji ne mogu da odu, koji ne mogu da se prijave, koji nisu toliko brzi? Znate, da vam kažem, mi već unapred prikupimo sve to, oni za koje znamo da ne izlaze iz kuće, da su teško pokretni, da ne mogu da... Mi njima čak i popunjavamo te formulare da dobiju od banje, odnosno od hotela ili privatnog smeštaja koji se u sistemu vouchera, što je vrlo važno naglasiti. Mi im popunimo sve što treba, sačekamo i mi umesto njih odnesemo to. Prosto, negde smo mi... Dobro, pa baš zbog toga. Pošte su štampale formular oglašenja i mora da se potpiše oglašenje. Jeste, oni nama to daju. Može da se preda za drugoga. Ne može ovako da se preda bilo za koga. Ne, mi uzmemo ta oglašenja ranije i onda im damo, znamo sve to. Evo, čuli ste, gospodine, jeste još na vezi. Prema tome, nije tačno da svi isti dobijaju, nego očigledno ko je brži. Šta da radi? Mislim da on ipak mislio na banje, da nije mislio na banje. Ne, ja isto mislim da je na banje mislio, da nisu vaučeri. Gospođa Lepa, pitanje za vas. Vi zaista nemate problema. Vi imate penziju sa kojom ste zadovoljni i sa kojom možete da raspolažete. Znači, ne morate apsolutno tražiti od države vaučer. Vi možete da putujete gde god hoćete. S obzirom da... Ne tražim, ništa ne tražim. Ja sam zadovoljna. Znači, recimo, sa punim radnom stažom, 35 godina, znači, sam otišla u prevremenu penziju. Sačekala sam 35 godina i 55 godina godina. Znači, sad je 67 godina, pa da primiš penziju. A sad je bilo 55 godina života. Ja sam zadovoljna, ja imam 107.000 prvu penziju sa 35 godina radnog staža i nacionalno imam 73.000. To je 1.800 hiljada mesečno. I imam 1.250 evra kanadsku penziju. Znači imate tri penzije? Tri penzije imam. I to se sa zaslugom. Tamo sam bila udata i dobila sam kroz muža. Ali vi ste to i zaslužili, vam neko zamera zbog toga. Znači to je ono što ste vi ostvarili, to je ono što ste vi zaradili. Niste vi ni od koga to oduzeli, apsolutno. Ne, ja sam dobila sa zaslugom nacionalnu penziju. I dobila sam ovo normalno što sam sad čekala 35 godina da napunim radni staž. Sa statusom istaknutog umetnika, u tom statusu sam bila 25 godina, a pre toga sam bila običan
kako se to kaže? Estradni umetnik. Da, estradni umetnik. I onda se moje udruženje apliciralo za mene da dobijem status umetnika i ja sam dobila iz SUG-a. I 25 godina sam bila u tom statusu i onda je veća osnovica za penziju. Zato je imam toliko veliko. S obzirom koliko ste hitova otpevali i koliko nas uveseljavate, ja bih vam dao i četvrtu penziju. Dosta je i ovo. Ovo što je rekla 107. I ima nameru do 107. Da. Da kažeš? Do 107. godine vam želi da ostvarite, do 107. godine da pevate i da se družite. A vi posle 107. kako hoćete? Pa onda neću znati ni kako se zove. Pustite to, ne bi volao da živim toliko. Ma staje to, brzo ide. A Hasane, kod vas? Vi nemate tri penzije, ali imate tu nacionalnu penziju koja... Nemam ja ni nacionalnu. Imam moju ovu, što sam uplačivao svoje 15. godine. Je vam to dovoljno da... To nije, to je za mene. Meni to je jedan dan... Ja juče bi u kafanu otišao. Cijela penzija otišla. Často vam reći da je. Još mi unuka naišla i nju sam video. Šta? 30 i... Pa to je Kočedića, tamo u komšiluku. Naše, svratio, ručali nas, bio kolega Acko, moj Miki, njegov brat, moj zamenik iz Centra za ljudska prava, pojedi ono, popio, lepo nam bilo. Ispod 50 evra ne možeš. Ja nanjušem mi da oni svi hoće ko pre da plati. Ja kao u WC prođem i samo kažem ono, brzo računaj, drži doviđenja. A gospodine Hasane, vi ste poznati kao borac za ljudska prava i vi... Da li ste vi ikada aplicirali za nacionalnu penziju, s obzirom i da i vi imate zaista veliki broj hitova? Jesam i hoću ovom prilikom da pozdravim sve zaposlene i državnog sekretara i sve onu delegaciju koja me je dočekala u prošli četvrtak. Ja nemam reći koliko su to divni ljudi, koliko su prijatni. Jesu vam dali obećanje da tu možete ostaviti? Ne, ja sam išao u vezi Centra za ljudska prava iz dve tačke. Za ljudska prava nikad nisu nam, ali su ljudi korektni, ispravni. Nije do njih. Neko je meni neko, ali sigurno ja sve dokumentaciju i od radio Beograda, od radio televizije, od produkcija, sve istaknuti sam umetnik. Sve, 100 kila papira sam im odneo. Da bi neko moje sklonio ovo zdravstveno, kao da nemam penziju, taj list. I nije upopunjena, znaš ono kad gledaju, nije upopunjena dokumentacija, on samo bacao. I oni su mi objasnili sve, i takve divne ljude, ovom prilikom mi pozdravljamo srca, hvala im na savjetima, na svemu, tako da ostvario sam jednu lepu... Dođete na šalter pa kad vam kaže... Fali ti jedan papir ili FTP1, što bi rekli. Ali mene dve godine. I prvo dobiju ljudi koji nemaju veze. Ne mogu... Sve vas razumijem. Nema, mislim... Nikakve osnove da možete... Ja sam išao još kao nacionalna manjina. Ajde da se ne guram u Amerku. Bolje već drugu godinu. I onda smo našli zajednički jezik, ustanovili da sam ja, da sve posedim. I oni su, opet kažem, po treći put, predivni ljudi. I opet, tako su me lepo nasavetovali i za centar i oduše poneo sam ja sve da vide šta radim. I dokumentaciju oni su oduševili. I tako da, hvala Bogu, imam lepu saradnju. I možemo očekivati da ćete dobiti nacionalnu penziju. Pa trebao bi. Pa to može da odluči i ima pravo gospođa ili gospođica, ja nju izuzetno poštujem još od dugo godina, Maja Gojković, ona ima pravo do 5 ljudi da ona odobri da potpiše ako smatra. Znači čekamo čast. Da. Pa ako Bog da. Ajde, ako Bog da. Ali imao sam problema, manijaci, ovaj narod nenormalni koji gledaju tuđa posla, toliko su uzeli zub na mene kako Hasan Dudić traži nacionalnu penziju. Ma znaš koliko, znaš kada bi ja to uradio? Nikad. Nego... Konkurs, oni ne znaju šta znači konkurs. A zašto ne biste? Niste vi, ne znam ko, s obzirom da ste iza vas i ostao veliki broj hitova. Kako ne, napisao sam i ja sam bio pevač nekoliko godine i tolike zlatne ploče i zlatne mikrofone. Napisao, postigao, pobeđivo i na međunarodnim festivalima i na Mesamu i gde mnogo, mnogo. Pa zna moja lepa da ovaj svet
I koliko sam... Samo hit, došlo vreme, izdala me snaga, pa sad... Ali, rano moja, rano ljuta. Pa Šabanu sa mene vrla si lažno. Hej, životi, umoran sam. U Šabanu sam 5-6 najlepših pesama napisao. Pa Ani Bekuti, pa Zlati, dođi da mi ruke greješ. Sanji Đođević, tebi i meni za prošle dane. Pa mnogo neka, sad ja... Reći ćemo ovu muzičku emisiju. Ma da, neću pa... Da ne čeka naš gledalac ili graditeljka. Halo, dobar dan. Dobar dan, halo. Halo, dobar dan. Izvolite, slušamo vas. Emisija posle ručka. Jeste, naravno, izvolite. E, imam pitanje u vezi nacionalnih penzija. Samo molim reži da malo pojačam. Penzija od 65 godina, bez obzira na radni staž. Dobro. Te penzije, takozvane, sad sam trenutno zaboravio kako su i naglasili kao... Ne mogu sad tačno da se sjetim. To su ocenu garantovali. Kako te penzije, ova što je pored vas u plavu kompletu, ona zna o kojim penzijama se radi. Ali to bolje zna gospođa Ružica, ona će vam odgovoriti poslije na to, da. Mislite na socijalno garantovane penzije? E, na socijalne penzije, bez obzira na radni staž, a 65 godina starosti. Dobro. E, interesuje me da li je to dat predlog da vlada razmatra šta, o čemu se to radi. Evo, gospođa Ružica će odgovoriti na to. Naš gledalac misli na socijalno garantovane penzije. Ta akcija već dugo traje. Radi se o našim građanima koji nemaju onaj uslov da dobiju penziju, a to je znači prvi i osnovni uslov je 15 godina osiguranja. Znači, mnogi ljudi imaju 12, 11, 10, mnogi nemaju ni godinu dana radnog staža. Znači, sada traje, ja moram da kažem da je tu akciju, PUPS pokrenuo, da se obezbedi socijalno garantovana penzija za građane stari od 65 godina i negde otprilike u Srbiji ima oko 200.000 takvih osoba. Znači, ideja je da to ne zadire u onaj fond iz koga se isplaćuju redovne penzije, nego da se ta sredstva povlače iz budžetskih sredstava lokalnih samouprava. A ukoliko lokalne samouprave nemaju dovoljno sredstava, da se onda transferiše iz budžeta države. Tako da mi očekujemo, PUPS se vrlo zalaže za to i vodi pregovore, ima i poslanike u Narodnoj skupštini i očekujemo da to uđe u skupštinsku proceduru i da to je jako lepa ideja i znači mnogi naši građani će biti na taj način obezbeđeni, a posebno moram da istaknem ovde nas ima u većini žena, znači to je mislim da će najzadovoljnije biti žene. To kaže uvek naš predsednik partije, kaže bake, majke, sestre koje su nevidljive za ovaj sistem, one rade pogotovo na selima. Znate, rade na poljoprivredi, rade u kući, nemaju dana staža i eto da posle 65. godine dobiju. I predlaže se da, kao što je u okruženju već slučaj, da te penzije budu u iznosu oko 100 eura. Mislite da je to dovoljno? Pa nije dovoljno, ali za početak je i to dovoljno. To je kao pomoć. Da se počne pa onda, da se počne. Da oni uđu u sistem, da ti ljudi uđu u sistem, da ih sistem prepozna. To je važno, da uđu u sistem. Onda mogu da prate i povećanja i sve. Samo da ih sistem prepozna. Jer kad uđu u sistem, to je sve što najvažnije, kad uđu u sistem, posle toga i sva povećanja i sve jednokratne pomoći oni dobijaju. Dok nisu u sistemu, to je nemoguće. Tako da, vrlo često se one jave, imamo dosta onih penzionera koji su penzionera, odnosno naše državljana koji su došli iz Bosne, iz Hrvatske, iz drugih delova bivše Jugoslavije i onda oni ne dobijaju penziju iz Srbije, nego dobijaju iz država gde su živeli. I onda kad stigne jednokratna pomoć ili povećanje ili odlasti u banju, onda imamo problem, a nemaju nikakve prihode ovde. Znači, za naše penzionere, mi smo popunjavali taj PIO fond, taj fond, imali smo osiguranje i to bude malo problem. U nekim slučajima, kad kažemo žene na selu dobiju tih 100 evra, i kad kažemo to je malo, oni kažu, pa da lako je njima, oni imaju baštu, oni imaju kokoške, oni imaju jaje i tako dalje, ne znajući da oni moraju nečim da hrane te kokoške, moraju da hrane te svinje, moraju da urede tu baštu. Ne samo to, kad se dođe u penziju godine koje imamo i sve smo stariji, pravo da vam kažem, treba neko da se sagne i oko te kokoške, oko tog jajeta i oko dvorišta. I kad uvijete 12.000, to je znači prošlo mesečni. Dnevni oko 400 dinara. Je li taj poljoprivredne penzije su izuzetno male? Pa naravno, izuzetno su male i poljoprivredne penzije, ali vi ne možete ulaziti u neke godine kad ne možete ni oko sebe. A ne da održavate baštu dvorište ili ne znam već te ekonomska dvorišta. Tako da nije to jednostavno. Ali dobro dođe, Ružica je tu u pravu, dobro dođe svaki dinar koji dobijemo, jer
u krajnjem slučaju opet to vratimo državi, pratimo dažbine, pratimo struju, platimo porez, jer od nečeg moramo, jer ovako ne vredi. Znate, do nekih godina mogu žena, odnosno ljudi na selu da idu i na pijaci da nose te svoje proizvode. Ali ima godina kad više ne mogu. Prosto ne možemo, starimo. Ono što želim vas, gospođo Balanović, da pitam, u posljednje vreme sve više pričamo o tehnologiji. Pričamo o mobilnim telefonima, pričamo o internetu. Mnoge stvari se prebacuju na penzionere. Pa ona kaže, prijavite se preko interneta. Pa dosta njih ima one obične telefone, samo da se javi, da uključi, isključi i tako dalje. To im je važno. Naravno. Ukoliko nemaju unuke ili decu pored sebe, oni se vrlo tu teško snalaze. Ja, na primjer, kad sam u tim selima i kada vidim da ima dosta njih koji pešače do najbliže pošte da bi platili račune i to sve, to su sve stvari koje mi možemo pričamo o penzionerima u gradu. U gradu, da. Ali ima ih mnogo više koji su na selu i koji su vrlo teško u poziciji. Pa, znate, što se tiče grada, što se tiče Beograda i beogradskih penzionera, mi tu nemamo problem. Naši penzioneri su vrlo edukovani, tehnološki su vrlo edukovani, oni prave Viber grupe, sva obaveštenja im se šalju za izlete, sve, za besplatne banje, za pakete solidarnosti. Komuniciramo vrlo lako sa njima putem tih, putem Vibera, putem mailova, čak koriste i mailove. Što se tiče tih penzionera koji žive na selu, znate šta je za njih dobro? Mi po celoj Srbiji imamo mrežu udruženja penzionera, znate. I u selima imamo, znači, tako su koncipirane udruženja penzionera da imaju mesne odbore. Znači, ako je to centralno udruženje se nalazi u jednom mestu, u tim selima koje pripadaju u toj sredini, postoje mesni odbori, ima ta mreža mesnih odbora i onda udruženja pomažu tim penzionerima. Pomažu im da, ako ne znaju da popune, na primjer, onu elektronsku prijavu, da dođu, da im sekretar ili kako se... A pretežno ti sekretari koji dežuraju administrativni rad, gdje kažemo, to su sve penzioneri, oni volontiraju, oni to znaju i onda im oni pomažu da popune. I to nije mnogo veliki problem. Verujte mi da to funkcioniše preko udruženja penzionera. Gospođo Lepa, koliko vi koristite društvene mreže? Ja ne znam ništa kod tela u to. Tu sam, pratim te. Ja imam jednog dečka koji, ne moj dečko, nego moj fan veliki, on vodi moju stranicu, on to sve, on čak i kad sam u Kanadi, kad nastupam, on to sve stavi tamo na Instagram ili na YouTube. Ja ništa to ne znam, niti me to interesuje. Nisi jedino. Verujte, na telefon ne znam poruke da primim ili neću da ih primim. Ko će me naći, nek me zove, nek me naći. A da li koristite te aplikacije za plaćanje računa, za... Ne, ne, ništa. Lično u poštu odete? Ne, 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 pošta, meni poštanska štedionica, to godinama ona preuzela da plaća to sa nekim procentom, normalno za njih, i ja nisam često kući, ko da me nađe, onda uvijek bi kasnila da platim račune, nema ko da mi prima to kući, ja sama živim, tako da to sam se spasila. Koristite li možda Skype ili takvu neku aplikaciju da možete da vidite prijatelje Viber, da možete vidjeti prijatelje u inostranstvu? Pa mogu to, to znam, ali mislim, nisam nešto, ne volim ko bulju taj telefon i ide preko pešačkog prelaza i samo se uplaši odjednom. Ali ima i penzionera koji nešto kucaju, a prelaze pa ne znam šta kljucaju penzioneri, ja to ništa ne volim da kljucam. Hasane, kako vi sa mobilnim? Baš slabo ja s tom tehnikom. Jedino na Viber znam da uključim kad me unuka zove da ih vidim gde su, šta su. I to... Samo to, kad zovem Kanadu, to mora na Viber, na Viber. Da, Viber, da. A hteo sam da kažem, gospođa Ružici, ja sam 6. godina na Novom Beogradu. Znam, ja vidjela sam vas. Ali ja nisam video, da ne budem grub, ne gore ljude, ne bi želeo nijednu lošu reč. Ljude koji nemaju... Kako sam došao tamo? To su tako kao da... im došao da im tražiš pare na zajem. Neće da te saslušaju. Hasane, bila sam prisutna kad ste došli. Nemojte da se ljutite, bila sam prisutna. Znate zašto? Sad ću vam reći. To je bila akcija, predavali su penzioneri zahteve za besplatne banje. Znači, red se čekao napolju. Znači, ulazili su jedan po jedan. Nisam ja dolazio. Ja ne volim da idem. Ja sam došao za drugo nešto. Ne, hteli ste preko reda da predate i Ljilja vas je vratila da stanete u red i da sačekate. Bila sam prisutna, nema ljutnje. Pa kakva besplatna banja, ja tu ne računam od njih. Imate pravo. Ja nikad nisam dobio ni da idem u banju, ni te vragove, ni me zanima. Ja kad idem, idem sam. Ne mogu mene stave sa pet penzionera u sobu. Tati, ja noć ustajem, pišem,
Ja ono što i kad se vraćate iz nosa u života. Ma da bome, sad ću ja budem nije treći, četvora, ja sam pedantan. Ja ne bi mogao stati, kako nisam oženjen, ne bi mogu sladiti pozajmicu. Znate, ne možete tako dobiti pozajmicu. Evo imamo neko na telefonskoj liniji da ne čeka naš gledalac. Ja sam zvao telefonom. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas, izvolite. Halo. Da, čujemo vas, izvolite. Da li sam ja u vezi ili... Jeste, u programu ste, slušamo vas. E, hvala. Ja sam hteo da pitam, pošto imam brata koji nigde nije radio, pa u vezi penzije, ove nacionalne što ste rekli da će da bude, kako, pa nešto oko toga. I hteo sam još nešto da pitam, zbog čega, ako već ta gospoda traže nacionalnu penziju i ostvaruju nacionalnu penziju, zbog čega imaju dve penzije? Ako imaju nacionalnu, onda ne treba da imaju ovu koju već primaju. Mislim, to mi sad nije jasno kako imaju dve penzije u redu. Radili su inostranstvo, to se slažem, ali ove dve penzije, nacionalnu i ovu, onda dajte jednu, ili jednu ili drugu. Tako da mi to malo pojasne, ako može neko od prisutnih. Hvala. Evo, slušajte odgovor. Sad ćemo... Nacionalna penzija je po zaslugama... I oboje ljudi ovde koji sede, pogotovo gospođa Lepa, a sad će i Hasan, da dobije tu nacionalnu penziju. Jer, da vam kažem, nas ima, koliko god nas ima miliona, njih je mnogo manje i oni su zaslužili da ovaj narod im na neki način vrati to što su nam u tim godinama, kada su nam pomagali i dušu nam spašavali, mnogo godina iza njih, mnogo su gazili dugo, mnogo više i od nas. Tako da su to dve kategorije. Ova nacionalna penzija ne može da se nasledi kao što može regularna penzija da se nasledi. Za njihovog života oni dobijaju tu penziju i ne može niko da je nasledi posle njih. Svi smo konačni, je li tako? Ovu običnu penziju može da nasledi bračni drug, i to je u redu, jel? Ili može, ne daj Bože, ako imate bolesnog člana porodice koji je čiji vi staratelj, dete do 26. godine i tako dalje. Znači, to su dve potpuno različite kategorije. Sad da vam kažem, da ne budemo neprevadni, nemojmo da gledamo u tuđe dvorište. Sad je gospođa Lepo izgovorila nešto što za vas tako zvuči. Sad nisam ja njen drveni advokat, ali ovo što je ona izgovorila, to zvuči tako, znate, ovde zarađujem, imam tri penzije. Pa žena ima pravo da ima tri penzije. U svetu imate tri stuba penzijskog osiguranja, nema u Srbiji to. Mi se trudimo, Ružica je malo pre rekla, da se trudi država da da bar te penzije za one koji nisu radili. A s druge strane, vi imate privatne fondove gde vi možete već 15 godina postoji, imate ljude koji uplaćuju privatne fondove i dobijaju tu penziju. Tako je. Sad se trudimo da čak imamo i onu kategoriju, kao što ima u okruženju, da kada premine jedan supružnik, a oboje su primali penziju, da bar 30, odnosno 25% do 30% od drugog supružnika spajaju se te penzije. Tako da nije to tek tako da pričate. Ja znam da nije jednostavno živeti od penzije u Srbiji, nisu prevelike. Inflacija ide, cene su takve kakve jesu, pogotovo kad ste sami, ali... Nemojte da budemo nepravedni prema ljudima koji su zaista to zaslužili. Ja ne kažem da vi niste vašu penziju ili vaš brat koji ne ima nikakve penzije, malo pre Ružica objasnila da se stvarno trudi država, da i tu nekako pomogne, jer tih 100 eura je 100 eura. Možda ništa ne znači, ali platit ćete struju. Nekome mnogo znači. Imat ćete struju u kući, pa vas neće isključiti. Dajte da ne budemo nepravedni zbog toga. Ružica, evo, naš gledalac je htio da mu samo pojasnite to, brat mu nije nikada radio. Kako može doći do penzije? Pa to sasvim garantovane. Pa još uvek, znači to je sad u postupku. Ovo je samo predlog, još predlog. Predlozi su gotovi, čeka se da uđe skupštinsku proceduru. Kada to može se očekuje do kraja godine? Pa mi očekujemo, je li ušlo u skupštinsku proceduru Ministarstvo za finansije, to je jako važno u proceduri. Kad se da u skupštinsku proceduru, ako Ministarstvo financija s razmerno broju ljudi, a to je otprilike oko 200.000 ljudi, plus minus, naravno, konačni smo, jel? Ili novi dolaze. Tako da oni ako izračunaju da se vidi deo iz budžeta,
iz kog dela budžeta može da se izdvoji, onda će Skupština to da izglasa. Dakle, čekamo, moramo ipak malo imati strpljenje. Ali tu se najviše zalaže, znate i sami, imamo ministarstvo za brigu o selu. Ministar za brigu o selu je i pokrenuo tu inicijativu i znači, vodio pregovore sa predsjednikom države Aleksandrom Vučićem i to je došlo do finala tih pregovora i očekuje se da uđe Skupštinu proceduru i pogotovo mislimo, mi se nadamo da će to da se realizuje zato što ne zadire u ova sredstva iz kojih se isplaćuju redovne penzije. Samo se traži deo budžeta iz kog će se izvući. I svi to očekujemo. Radi se o 200.000. Nije to veliki broj. Ne prelazi 200.000 osoba. Tako da ti budžeti lokalnih samuprava mogu da podnesu to. I to će biti zaista. Ja ponavljam, najvažnije je da ti ljudi uđu u sistem. Da postanu vidljivi. Da postanu vidljivi za sistem. I o tome ćemo naravno u bloku. Gospođo Lepa, nedavno je bila promocija vašeg novog kompakt diska. Jeste. Zaista, znate li koji je to album po redu? Ah, ne brojim ja to. Puno toga. Nigde ne brojim, nemam pojma. Kako je prošla promocija? Ste zadovoljni? Bilo je predivno. Bilo je 50 televizija. Recite mi, da li je to kompilacija starih ili nove pesme koje su? Da, to je kompilacija iz vremena, za vreme Jugoslavije sam to snimila. Mogu li pogledati? Evo, ja ću to... I sad je to kao kompilacija. Mi smo odrasli od izvora dvoputića, jel da? Da, da, to nije, to je već PGP izdao, a ovo je Jugoton iz Zagreba izdao. A Jugoton? Da, pesme Ti ne možeš biti moj vatra, Gleska dala šaraj, varaj, ne odlazi, čekaj me, snovi devojački, zašto sruši bračni veo? To su neke pesme koje su manje poznate od onih vaših hitova, ali su isto poznate. Ne, još 80. godina to snimljeno, ali sada neko ko je imao od ranije kaže, imam te pesme, kupio je tad, valjda CD pa ima. Ali kažem, to je sad kao kompilacija. Hoće li biti još nešto ovako slično? To sad promocija je bila ovde u Nušićevoj, što je Jugoton organizovao. Sad idem u Zagreb, imaću i tamo promociju i hoće oni da ja snimim nove pesme, jedno desetak pesam, ali novih, potpuno. Tako da sad sam u pregovorima. Za gospođu Lepu nema praznog hoda. Da, bit će, tražit ću od Hasana pesmom, piše mnogo lepo, da napravi za taj moj novi album. Trebala je lepo da snimi ovu moju pesmu. To sam ja pisao za Anu Bekutu, pa posle ona... Onu pesmu, stani, stani, zoro, ne moraš zoro. Pa možeš da je presnimaš, da presnimiš, a inače... Ne, ne, ali već je to Bekuta napravila hit, onda glupo ja da presnimam. Ali dobro, naravno ona je isto velika zvezda i dobar čovjek i dobar pevač, ekstra. Ali onu drugu, ja sam žena, nisam stena. Što je pobedila na saboru. Možda nas malo i nerviraju. Gospođo Neno, obično ujutru kada žurimo na posao, pa kad vidimo penzionere u autobusu, onda smo uvek nešto kivni. Onda se uvek pitamo gde su krenuli ovako rano. Pa gde ste vi krenuli? E, na primjer. I mi imamo naš posao. Pravo da vam kažem, najzaposleniji sam od kad sam otišla u penziju. Uvek imam nešto da završim. Sjećam se kad sam otišla baš u penziju, deca su još bila nešto na studijama, pa onda troje dece, pa jedno, mama izvadimo potvrdu, ne znam, uradi ovo. I kažem, čekaj, deco, pa ko je ovde u penziju? Šalim se, naravno. Pa jeste, nije jednostavno, nemate mnogo, vi mladi, nemate baš mnogo razumevanja u tim situacijama, ali dobro, i to se prevaziđe. Mi želimo da smo aktivni, hoćemo da pokažemo da još uvek možemo, da znamo, da bilo bi dobro vrlo često i da nas čujete, jer nije zgoreg neki savjet. Mi smo u vašim cipelama gazili, vi u našim niste. Da li mi smo mnogo pametni? Da, pa da, vi ste uvek pametniji od nas i mi vam to priznajemo odmah. Ja znam da će tako biti u budućoj generaciji, tako da smo mi uvek, neke nove generacije su sve pametnije. Ja evo kada razgovaram sa mojom decom, pa ja kad im dam neki savjet, kad mi kaže ti sve znaš i tako dalje, onda šta ja mogu da kažem za starije i tako dalje. Međutim, prošlo se mnogo toga. Evo, u posljednjih 30 godina, evo, gospođo Lepa, vas ću da pitam, u posljednjih 30 godina imali smo krize, imali smo ratove, imali smo velike iskušenja ovdje kod nas u Srbiji. I to je najviše udaralo najstariju populaciju. I dan danas oni su, penzioneri su najzabrinutiji šta će se desiti. Samo da ne bude rata. Eto, obično kad kažu samo da ne bude rata, da bude mir. Pa jeste, to svako treba tako da misli. Šta ćemo u rat? I mi smo u zadnjim dekadama života, je li tako? Koje penzije može dobije ako bude rat? Tako. Samo da ne bude rata, normalno. Sve se može izdržati, samo to ne.
Nikoga. Kako jer penzioneri nemaju mnogo vremena. Tako je, mi smo u zadnjim dekadama života, zato ja i kažem, da ne kažem godinama života. Ali recite vi meni sad, evo vas, sa neke vaše estradne strane. Kako organizovati jednog penzionera da njemu dan bude lep, da mu bude bez sekiracije, bez problema. Jer obično ujutru čim ustane i kad uzme svoju torbu i krene u prodavnicu, eto mu ga prvi problem. Znam, a šta znači jedan dan? Češ da mu priuštiš jedan dan. To nema problema. Svi ćemo da se skupe penzioneri koji manje izlaze negde. Mi, ja, koji se bavimo estradom, mi putujemo tamo, napravimo promenu i nama je dobro. Koliko često putujete, gospođa Leposa? Koliko lepo često putujete vi sada? Pa, putovala sam ranije mnogo više, a i sada putujem, idem u Kanadu svaki 6 mjeseci, moram da ide, da uđem. Da tamo popunim da sam ušla. Znači, zato što imam tamo primanje, moram da idem. A tamo usput i otpevam. Koliko se družite sa mlađom generacijom pevača? Pa nema druženja kod nas. Nije bilo ni ranije. Mi se čujemo telefonom. Sastavi nas televizije kao vi sa što ste pozdravili mene još 3-4 pevača i onda kao tu sam. Mi pozdravimo, mi ljubimo ako se nismo odavno sreli i čuli. Koliko vam znači sad kada ste u penziji, kad vas pozove neka televizija ili neki radio da budete gost? Koliko vama lično znači s obzirom... Pa ja vala samo što ne izlazim iz frižidera. Mislim, ja sam često na televiziji zato što me zovu. Ne bi mogla da budem toliko često na televiziji ako me ne zovu. A zovu me svuda i ja... Kraljica je kraljica. Idem, jer kažem, to me održava da dugo trajem kao pevačica. Teško je trajati, a lako je napraviti 2-3 hita i odjedno ti prođe. Koliko ste dugo na estradi, gospođa Lepa? 55 godina do 57. Znači koliko imam godina, toliko godina. E pa sad, kažem, ako se traje dugo, onda si ti to. A ono otpaš 3 hita i sad pesme i dalje se sluša, jer niko ne zna ko peva. Jer nema ga nigdu na televiziji da ga prati ta slava i to. Samo nestane pevač i samo pesme ostanu i kaže ko peva ovo? Ja ne znam ko peva, ali pesma je lepa. Znači, ja imam treću generaciju. Svako dete od 7-8 godina zna za Lepu Lukić. I za Od izvora 2 putice. Tako. Meni je najvažnije da traje. Naravno. Nekome želimo dobar dan. Halo, dobar dan. Slušamo vas. Dobar dan. Ja zovem iz okoline Beograda. Izvolite. Još uvek nisam u penziji. Imam još neku godinu do penzije, ali moj suprug pokojni je bio u penziji. I sada mene interesuje zašto ja ili bilo ko nemamo, koji smo zaposleni, nemamo pravo na 70% supružničke penzije, a neko ko nikada nije radio ima pravo. Ja što imam primanja, ja to radim i zaradim i ovoj zemlji ostavljam i poreze i doprinose, razumete? A neko ko nikada nigde nije radio ima pravo na 70% supružničke penzije, a onaj ko je radio nema ništa. Ja sam 37 godina bila u braku i mislim i bilo ko od nas, mislim da treba da imamo pravo i na procenat supružničke penzije. Evo, sad će vam gospođa Nena odgovoriti. Prvo, vi ste u radnom odnosu i vi nemate pravo još uvek na tu penziju. Dok ste u radnom odnosu, vi nemate pravo na penziju. U momentu kad prestanete da radite, možete sutra da prestanete da radite, dobit ćete, ako ispunjavate godine života, samo vam to treba, možete da dobijete 70% od muževljive penzije, ali u tom slučaju ne možete da imate 2 penzije, ne možete da imate i svoju i muževljivu. Malo pre smo vam pričala sam da se sad trudimo da kad su 2 penzionera u kući pa jedan premine, bar 30% se dobije od toga. Znači vi dok ste u radnom odnosu, vama se uplaćuje i staž i zdravstveno osiguranje. I vi ćete jednog dana ostvariti svoju penziju. Ako vam ne bude odgovarala visine vaše penzije, vi možete da se opredelite tada da uzmete 70% od te muževljive penzije. Ali dok ste u radnom odnosu, ne možete da primate penziju. Ili imate radni odnos ili imate penziju. Znači, ako gospođa sad prekine radni odnos, ona ima pravo. Možete, tako je. Ako imate godine života, ne znam koliko imate godina života, ali imate onda pravo da odete i tražite muževljivu penziju. Ali ne možete da ste u radnom odnosu. Zašto neko ko nikada nije radio dobija 70%? Zato što je supružnik, molim vas, zato što je supružnik.
Jer po našem zakonu supružnik ima pravo, dakle premine muž ili premine žena i onaj ko je ostao, jedan od ta dva supružnika koji je ostao, on ima pravo na 70%. Nema uopšte potrebe da radi. Jer to je potpuno drugi osnov za penziju. Znači, vi dobijate 70% od muževljeve penzije ili od supruge, da budemo ravnopravni, ali dok god radite, ne možete to da dobijete. Dakle, kad prestanete... Tako je porodična penzija. Znači, vi onda prestanete da radite, uzimate porodičnu penziju. Tako da nije tačno da onaj ko nikad nije radi. Pa i ne treba da radi supružnik. Evo, malo pre smo pričali, Ruška kaže da se sad truže da oni koji uopšte nisu radili da dobiju te socijalne penzije. A posebno ako imate pravo na porodičnu penziju. Tako da nemojte, i malo pre sam rekla, stalno nešto vidimo u tuđe dvorište, onaj nije radio, a dobio je 70%. Prestanite da radite, dobit ćete 70% od muževljeve penzije, ali ne možete dve. Penzije, ja mogu samo da biram, ali nemam pravo na supružnikovu procenu penzije. Ma imate pravo, ali kad prestanete da radite. Jeste vi sada trenutno u radnom odnosu? Ja sam shvatila da vi... Ma ja pričam, jel vi slušate što pričam? Ja kažem kad budem otišla u penziju. Pa imat ćete pravo. Ako jeste u penziju, nema pravo ako je radio na supružničke procene. Pa ne imate pravo da se opredelite da uzmete tih 70%. Ne možete dve. Gospođa, ako vaša penzija, ako vaša penzija bude niža od one penzije... Pa znam, to je malo pre smo rekli. Mi pokušavamo da dobijete bar 30% od te penzije. Prosto država pokušava, ali oboje da ste u penziji u momentu kad se to desi. Znači, ne možete da imate i radni odnos ili svoju penziju i drugu penziju. Još uvek. Još uvek država to nije dozvolila. To je skroz nepravedno. Pa dobro, ne kažemo mi da je pravedno, nego vam kažem kako ide po zakonu. A evo, malo pre smo vam rekli da smo dali predlog. Pa evo, kažem, malo pre, ili niste gledali emisiju od početka, evo, ponovo kažem. E, pa zato vam kažem, malo pre smo rekli da smo dali predlog da dobijete bar 30% uz svoju penziju, još 30% od preminulog supružnika. I čekamo da vidimo, država je obećala, sad samo mora da se nađe deo budžeta. Ja sam 37 godina provela u tom braku, i ja sad, na primjer, od njegove penzije nemam ništa. Ja radim, imam svoje prihode, ja od mojih prihoda ostavljam poreze, doprinese ovoj zemlji, ja sam to zaradila. I jednog dana ćete imati svoju penziju. Pa jednog dana ćete imati svoju penziju, gospođo. Kad prestanete da radite, vi ćete zato što ste uplaćivali imati svoju penziju. Ali ne možete da imate dve penzije, još uvek, jel, dok država ne odluči. I sad ste u radnom odnosu. Prema tome, vrlo jednostavna formula. Nemoj da ne komplikujemo unapred. Gospođo Belanović, postoji mogućnost da ko želi ranije u penziju da on može i da plati. Naprimjer, taj odlazak u penziju. Isplati taj ostatak što mu je ostalo 2-3 godine do penzije. Nema te mogućnosti. Nažalost, zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju je takav. Pričali smo nekoliko puta u vašoj emisiji. Znači, one ko odu prevremenu penziju, znači, odbija se 0,34% mesečno do nivoa, tamo do 65 godina, ali maksimalan iznos koji može da se odbije je 20,4%. Koliko sad je dama jedna treba da radi da bi ostalo penziju, tačno? Sa 63 godine i 6 meseci. A muškarac? Ovog momenta. 65. A mi radimo do 32. dok ne napunimo ti 65. A ide se na to da se izjednači, da isto žene, polako se pomera 6 meseci, da žene idu isto sa 65 godine. Znate što sam teba pitam, evo sad sam se setio, s obzirom da kod mene u komšiluku ima nekoliko žena koje su rodile troje dece. I onda je bilo po zakonu kada žena rodi troje dece, ima dodatak na penziju 2 godine. Opisao je se radni staž. Evo sad da vam kažem, ja sam taj slučaj. Ajde, objasnite to, molim vas. One su napitale par puta da im objasnim, kažem, ja nemam pojma. Zaista stvarno. Da vam kažem. Troje dece, ja sam majka troje dece i ja sam dobila te 2 godine, ali te 2 godine dobijate tek kad ispunite uslov za penziju, onda vam se dodaje. Nije da onda imate, recimo, 63 godine ili... Nego 65. Nego morate da imate 65. Ili nije da imate 45 godina staža, odnosno 40, da vam se dodaju 2. Morate da ispunite uslove za penziju i onda vam se dodaje. To je problem. I šta to znači za penziju? To znači da će penzija, kad se preračunava, nešto biti umanjena za neki mali procenat, jer to je loš način obračunavanja. Zašto umanjena ako vi radite 43 godine i 5 meseci, 6 meseci?
Imate pun radni staž. Tako i tad, tad se dodaje dve tako godine. Je. Ja sam otišla sa 53 godine života. Imala sam 40 godina staža, ja sam imala beneficirani staž i dodali su mu tada dve. Znači, meni nije falilo ništa od toga, ali zakon dozvoljava da se dodaju te dve godine, ali mora se ispuni uslov. Prosto država je, malo je naopako, da ne kažem mnogo je naopako, to tražili smo izmene toga, jer bi nam više značilo da nam fali dve godine nečega, ili staža ili života, dajte nam tu, pomozite da odemo, jer smo rodili troje dece ili četvoro. Dakle, tu nema razlike, do dvoje ništa, ali posle troje, četvoro dece nema razlike. Tako da je država isto obećala da će obratiti pažnju i na taj član zakona, ili ima dosta nelogičnosti u zakonu koje su nasleđene. I prosto, znate kako, nije jednostavno izmeniti zakon, jer kad kažete pišemo novi zakon, ne daj Bože, to traje 10 godina, ali daj izmenite jedan član. Jel taj jedan član pravi probleme? Malo pre Ružica kaže, penali koji se oduzimaju penzionerima, mi sada prema našim statistikama imamo preko 75.000 penzionera koji imaju te penale i oduzima im se do 20% penzije. Samo zbog toga što imaju manje godine života u odnosu na ono što treba da ispuni. Znači, to nije u redu i država će probati da to izmeni. Znači, mi ne možemo ništa na silu. Dakle, sa svih strana pišemo, mi pišemo to već 10 godina, godina tražimo. Jer prethodno je bilo rešenje da, da se umanjuje dok se ne napuni 65 godina. Ja sad više to ne može. Sad to ne može, zakon je potpuno izmenjen pre 6 godina i to ne može. Tako da čekamo izmenu. Gospodine Đuliću, vi ste malo prije rekli da imate oko 30.000 penzija, tako? Preko 30.000, pa ne mogu nikako da... Kako izdržavate vi u toku meseca? Pa, otpevam i zaradim. Idem. Zovu me ljudi još uvek. U stvari, svi su videli kad sam imao onaj udes. To je srednim slengom rekli tezgarima. Da, naravno. I ja sam, stalno su na televiziji, ono, Hasan, ono, ovo, bolestan. I onda jedno vreme ljudi nisu me ni zvali. Ali ja imam sigurne, ja idem samo da meni da bude lepo. Kod prijatelja imam u Bijeljini, imam u Banja Luci, na desetak, Austrija, u Beču, u Turskoj isto sam imao dosta. I odem kod ljudi, ako slave detetu, punoletstvo ili rođendan, neki oni žele da dođem. Ja s njima družim se, sedim, pijem, popijem i onda otpevam desetak, 15 pesama. I oni me časte lepo i ja sam zadovoljan. Dok ne dođe nacionalna penzija, to je baš ono lepo. Pa, dobro i nacionalna. A radit će on uvek, nema tu. Recite mi, koliko ste vi često u prodavnici, na pijaci, što se tiče sam? Ja pa sam živim, ja sve sam idem, ja volim da odem na pijacu. Je li vas nekad iznenadi, naprijed, kad vidite neke cene koje su stvarno, možda u ovom trenutku, izvinite što ću tako reći, ali poštovani gledalci, ja sam zaredovan na pijaci. Ja zaista volim subotu moju Vidikovačku pijacu i svi me tamo znaju, veliki pozdrav za moje drage prodavce, ali nekad sam zaista šokiran kada pogledate cene. Naravno. Da li padala kiša ili ne padala kiša, od toga zavisi kolika će cena da bude. Ako imate, i ja gledam penzionere koji jadni za nekih pola kilograma trešanja ili jagoda, obiđu celu pijacu. E to je ono, a imaju oni koji kupe po 5-6 kila i tako dalje. Nagledao i, dragi moji penzioneri, cenkajte se. Što više se cenkajte. I to je lepo i za vas, a i za prodavce. To bude razgovor. Naravno, da bude razgovor. Nagledao sam se svašta. Dođu, kupuju po 3 krompira, po mesari, 200 grama mesa ili ono s koskom. Ali, gospodine Hasene, zar to nije malo i ponižavajuće posle 40 i nešto godine radnog staža? Pa, ljudi, kako nije? Naravno da je ponižavajuće. Još ako treba da kupi neki lek, evo, pre neki dan, komšinica, jedna moja se žala, 7.500 je lek. Ja sam sinoć platio samo jedan lek, oko 8.000. Da. Jer ja se lečim i od srca. To vam je trećina penzije, otprilike. Kako, malo je to. Čast vam reći dajem. Imam psorijazu. Jedna tubica mala košta oko 50 eura. A ja nju potrošim za nedelju dana. Jer čitavo telo mi je obuhvatilo. Evo sad sam se istuširao kad sam krenuo i namazao. Mnogo, mnogo na lekove dajem. Evo imamo neko na telefonskoj liniji. Halo, dobar dan. Izvolite, slušamo vas. Evo ovako, interesuje me kako neko može zatraži nacionalnu penziju ako pravi ostali narod šizofrenim. Znači, penzija podrazumeva da se nešto uplaćuje. Ako neko ko je radio 12, 14 godina i ne može da dobije ništa, makar 100 dinara koliko je uplaćivo, nego mora da radi po tuđim kućama i da plati.
tu godinu, 15 godina da bi dobio. Znači, u ovoj zemlji, što rekao Tutan Kamon, ne bi trebalo niko da bude gladan. Neka, brate, idu na kazan ti koji ne mogu da jedu. A verujte mi, znam medicinske sestre i neke druge ljude koji bi bili srećni da tamo dobiju tu hranu. Drugo, vaša televizija. Time što, Jovana je rekla, gospođa jedna je pitala šta vama smeta, pita gospođu koja je rekla kakve nacionalne penzije nekome ko nije uplaćivao, Jovana je rekla šta vama smetaju. Pa Jovana, izvini voditeljku, daj svog džepa, nemam ništa protiv. Moje pare će da idu, ne daj Bože, deci, ne daj Bože, hendikepiranim. Sramota je da, da ovi ljudi koji su u borbi nastradali, invalidi ili ne daj, njihove porodice, i to ne može da se zove nacionalna penzija, nego za državu na, učinjena korist ili šta, kako već potrešena sam. Drugo, vaša televizija dovodi onog Janjeta koji je inženjer. Aman, pa Bogu, neka, neka pravi mostove, ne može da se bavi medicinom. Ova žena što je sad pravnica, ona glumi, brate, psihijatra, sluša. Gospođa, da li možete... Možete mi reći... Penzioner zavađa. Familiju? Ja znam, gospođo, da ste vi malo... ...beneficiranje sa 53 godina. Vidim Boga mi da joj ništa ne znam. El, možete vi da me čujete sad, gospođo? Ja vas čujem. Možete li vi mene da saslušate? Ja znam. Neću ja da vas saslušam. Samo da vas pitam, imate li vi penziju i čime... Ja znam, ja sam sa ženom uvek izlazio na kraj ovako i vrlo rado ću sa vama izaći. Vi imate svoj problem, ja svoj zaista nekako volim sa ženama da se prepirem. Ali evo, želeo sam da vas pitam da li imate penziju, kolika vam je penzija. Zašto, to kada govorimo o toj nacionalnoj penziji, mi smo rekli zašto. I gospođa Lepa, i gospodin Hasan, naši sportisti koji nam donose zlato sa olimpijskih igara i tako dalje, to je sve ono što su zaslužili. Što se tiče voditelja, ja se nadam da će jednog dana imati nacionalnu penziju, šalim se malo, ali zaista veliki broj i mojih kolega koji su tako zaslužili, s obzirom da se to družimo sa vama, nemojte da ste nervozni. Nemojte činiti od svog života pakao i nemojte gledati tuđe dvorište, ovo što je rekla i gospođa Nena, a i naravno što ćemo podržimo sve to. To je što gospođa Lepa ima svoj jedan život, gospodin Hasan drugi, svi imamo svoje. Znači, izborili su se za to, ispoštujte to. Mi sad pričamo o tome da i vama bude lepo. Znači, da na koji način država može da vama pomogne da možete da odete na planinu, na more, u banju, da se lečite. Evo, čuli ste gospodin Hasan, što je za jedan lek 7.500, nije on jedini, ima gro vas. Ja sam imao tu mogućnost da proverim i kakve su cene u privatnim klinikama. Vi ako hoćete da uradite jedan ultrazvuk abdomena, 250-300 evra, skeneri glave i tako dalje, to su sve cene koje su abnormno velike, visoke za vaše penzije od 30.000, sve ja to znam. I evo, mi smo krenuli od pijace, došli bi do lekara. Ono što je za penzionere najvažnije, a to je da imaju dovoljno sredstava da mogu da se leče. Jer tako, gospođo Lepa, ne daj Bože da zatreba, ali pretpostavljam, dobro, vi nemate taj problem, ali kad odete da vam ispišu recept ili tako nešto, pune su ordinacije, pune su domovi zdravlja penzionera i mi se često i ljutimo na to, da oni ulaze preko reda pa mole i tako dalje, i tako dalje. To ono što u ovom trenutku zaista nikome od starih sugrađana ne treba da sebi prave pakao od života. Ne znam šta mogu. Da mogu nešto da pomognem, ja bi pomogla. Koji bi vaš savjet bio za sve vaše, vašu generaciju, da tako kažem, i one koje su sad... A šta ja znam da dam savjet? To je gospođa kompetentna za to i... Ne, pitam vas sa te neke druge strane. Evo, ljudi su se zakačili za to, vi ste pomenuli da imate tri penzije. Ja kažem, vi ste to zaslužili, to je lično vaše. I vi nemate potrebe da se sekirate. Ja imam penziju u kojoj sam sa 35 godina radnog staža. To sam rekli sa 55 godina... starosti. A što se tiče nacionalne penzije, to sam ja dobila kao to priznanje. Ja nisam kriva što sam to zaslužila. Pa i na stotine, ja sam bila u Americi. Hitova i svega. Koncerta, ja sam bila u Americi i zvala sam kuću da pitam prosto šta ima novo. Oni su rekli ima novo, dobila sam nacionalnu penziju. Znači nisam ni bila tu. Šta ja mogu što sam ne dobila? Ako nekome muka što sam ja dobila... Pa zaslužila si po... Ja sam zaslužila. Znači, da, ali gospođa Lepa nije tražila, rekla, to je čisto po zasluzi se to dobija. Po zasluzi je to uradila. Pa to ima konkurs. Nije ljude... samo Lepa, naši zaslužni sportisti da, po tom naravno. Smo u svetu poznati. Yes. Prema tome, nemojte da budemo nepravedni. Svi sportisti, da bome. Pa naravno. A mi smo na stotine, umetnici, naravno. Stotine i stotine koncerata besplatno sam otpevao. Yes. A Lepa da ne govorim.
Upravo to, i humanitarni. Ja evo sad, kako je rekla gospođa Ružica, šta mi je teško? Je li treba 29. da budem u Loznici lupam? Ne, otići u Obrenovac. A šta je u Obrenovcu? Pa 29. juna je druga olimpijada penzionera grada Beograda. Tako izabrali smo Obrenovac, tako da malo promovišemo i prigradske opštine. Dobili smo logistiku grada Beograda, olimpijadu će otvoriti gradonačelnik. Ako bude lepo vreme, bit će na stadionu fudbalskog kluba Radnički. Očekujemo oko 300 učesnika, znači imamo 5 disciplina, pikado, košarka, brzo hodanje, pucanje na gol. Znači, samo da je u statusu penzionera. Ja bih izgubila odmah da ja dođem za hodanje. Odmah bih izgubila. Znate kako oni vežbaju već? Znači, svi učestvuju, znači, sve okruženje na teritoriji grada Beograda učestvuju. Vidjet ćete to kako imamo sudije, normalno. Evo, gospođe Lepe, gospodin Hasan u revijalnom delu. Samo da kažem. Ako Lepa ne bude u Zagrebu, doći će i ovdje. Doći će Hasan. Ja, za sada je to tako. Ali šta, to je neko takmičenje u hodanju, brzo hodanje. U radu, brzo hodanje, 100 metara. Olimpijada. Penzionerija, pa ja bi izgubila u startu. Ne bi izgubili, da vam poznam. Gospođa Ružice, da vam kažem, ja i hteo ne hteo, treba mi da dođem. Ili ja sam obrenovački zet. E, odlično, pa tako dogovorit ćemo se i to će biti manifestacija. Pa ja sam prvi bokserski klub otvorio Obrenovac. Logistiku nam pruža grad Beograd i Republički fond, PIO fond nam pruža logistiku, tako da stvarno bit će to. Penzioneri se raduju na veliko već. Ja kad sam bila u situaciji, stvarno bi došla. Pa dobro, bit će prilike. Bože zdravlje. Ako nešto znači. Naravno, kako ne. Tako da ne. Teo sam da vas pitam, je li imate vi možda neko pitanje za gospođu Nenu ili za gospođu Ružicu, ovako kao penzioner? Ne, ja sam Nenom, znam. Mi smo drugari, stari. Stari drugari, evo, drago mi, što sam i gospođa Ružicu. Ajme, ej ti, Hasane, ponovno 100 metara. Da se obrukamo, da ne možemo. Mene je uništila korone ove i na glavu i na srce i na govor, moć govora sam. Mi u pevanju da se tako... Opet me zeznula, 6. februara sam dobio koronu. Ja kad sam došao u Siminu, kaže meni ona... Ti si se preplatio na koronu, izgleda. Ma ne, pa joj, jedva sam preživio bio. Kaže meni... Da kaže mi još jedan talas, verovatno sad možda... Ali evo, Hasane, vi lepa, kako možete nama penzionerima da pomognete isto. Mi smo sada imali poselo, prvo poselo penzionera u Domu omladine, tako da su svi učesnici bez nadoknade učestvovali, bilo je prelepo. Eto sad sledeće poselo, ja se nadam da ćete uvažiti naš penzionere. Kad bude pauza. Da dogovorimo i da dođete. Ja prihvatam odmah, bez nadoknade. Kad bude pauza, izmenićem. Pa ja sam predstavnik za ljudska prava. Da organizujemo 100 više tih manifestacija da se penzioneri druže. Koliko su puri klubovi penzionera u Beogradu? Znate da je u Domu omladine ima 520 mesta. Tražili su svi mesto više. Znači, mogli smo još 200 penzionera da dovedemo. Puni su klubovi. Znate šta igraju šah, igraju domine, popiju kapu, popiju sol. Zakup petka imaju igranku, petku mu pet. Izađu iz kuće. I to treba videti. Doterani, raspevani, recituju... Pevaju harmonika. Ali gledajte sad, gledajući to, to je, na primjer, to malo opuštanje. Nije se u igrankama i tome. Ja kažem, ima njih koji imaju i u centru Beograda je penziju 15.000, 16.000. Tako je, tako je. Kod mene na opštine ja imam to. Da ne bude da nismo odgovorili ovoj ženi koja je očigledno baš u teškom stanju. Ja potpuno razumem, ušla je u neke godine gde ako priča da sprema po stanovima, to je težak posao. Nije to jednostavno. Tu se zaradi. Ali plaćen je dobro. Upravo to. Plaćenje je dobro s jedne strane, a s druge strane, dok može fizički, ona to radi. Ne kažem, jer vrlo često čujemo statistiku da je potrošačka korpa 54.000 dinara, a one imaju penziju 20 ili, ne znam, nemaju 15, ali najniža penzija je sad 20.000 dinara. Nije dobra statistika ili s njom možete da radite šta god hoćete. Jer u tu statistiku ne ulaze lekove, ne ulaze komunalije. Inače, kad bismo sve to obračunali, ta korpa potrošačka bi bila ogromna, a tražimo da bar penzija bude na nivou te potrošačke korpe, da možemo da preživimo, da se to računa po jednom članu. Naravno, u toj korpi su i dva limuna i neka sardina i sad ne znam kako već to statistika računa. To nije realno. Realno je ono kad mi otvorimo naš frižider i naš novčanik. To je na naš...
To je naša realnost i od toga živimo. Tako da, žao mi je što je gospođa u toj situaciji i to sigurno da je teško i gledamo da pomognemo. Evo sad smo imali akciju, nekoj baki smo čak u Vojvodini nabavili novi šporet pošto je muž preminuo posle 60 godina braka i pre 60 godina je kupio šporet. Pa smo evo sad napravili svi akciju i Vojvodina se uključila i odneli smo joj novi šporet. Dakle, hoćemo da pomažemo. Imamo volonterski servis, prikupljamo garderobu, obuću, šaljemo čak autobusima po Srbiji. Tako da stvarno to neka ta solidarnost međusobna i ovo je simpatično što je upravo ovo po selu bilo u domu omladine, a bili su penzioneri, te tako su penzioneri ti omladinci. Ja sam samo htjela da dodam da pored ove pomoći o kojima priča Nena, imamo mi sistem socijalne zaštite, imamo subvencije. Imamo širok dijapazon subvencija za penzionere sa malim penzijom, pogotovo za one koji žive sami u domaćinstvu, tako da i to može da se koristi. Znači, svi vidovi pomoći koji postoje, država nudi. Morate da dođete do udruženja po vašim opštinama, u vašem mjestu. Morate da se javite. Ne mogu da pronađu oni to. Pa ne znaju oni svih gde su udruženja penzionera. Poštena gospođa, pronađite na kojoj opštini, ne znam koje ste opštini. Ne znam gde živite, gde ovdje živite, javite. Udruženju i rešit ćemo problem. Mi daćemo vam i besplatne i pravne savete i pišemo tužbe i predstavke i žalbe i sve radimo besplatno. Imamo, ne znam, psihološke radionice isto radimo. Znači, pomažemo koliko god možemo, ali ja vas razumem i ne je lako samo što ćete sebe izjesti sekiracijom i ljutnjom, a nema vajde od toga. Dobar dan, želimo k vama. Izvolite. Halo, da li se čujemo? Pitam režiju, imamo li gledalce ili gledateljku na vezi? Halo, halo, da li se čujemo? Halo. Dobar dan, čujemo vas, izvolite. Dobar dan, Ljiljana, na telefonu iz Leskovca zovem. Čujem stalno priče samo šta sa penzionerima, kako pomoći penzionerima, koji je status nas koji smo bez svoje volje ostali bez posla u 50. godinama. Ja sam radila u fabrici lekova o zdravlju. 28 godina imam radnog staža, u 50 godina ostala bez posla. Apsolutno ulica. Sami se snalazite, preživljavate kako znate i umete. Imam koleginice koje žive same, koje su bolesne. Nikakva pomoć, apsolutno nikakvu pomoć. Šta s tim ljudima? Evo, još 2 godine, pa koliko, 14 godina na birovu. Odete na biro, tražite posao bilo koji, ništa od toga, samo vas savjetnik sasluša i to je to. Nisam vas razumeo, ali niste rekli koliko ste uspeli godina da skupite radnog staža? 28. 28 godina. To je radni staž u proizvodnji, na liniji. Onda kad ostanete više bez snage, onda vas čeka ulica. Ostala sam bez posla, ne svojom voljom, zato što je fabrika prodata. I bez posla sam 12 godina. A recite mi vaše kolege i koleginice s kojima ste radili, koji su također ostali bez posla, kako se oni snalaze u celoj situaciji? Isto. Isto. Ko kako zna i ume. U ovom trenutku Leskovac, je li vam nudi mogućnost da radite neki dodatni posao? Ne. Ne, apsolutno. Na birovu sam prijavljena, odlazim razgovor sa savjetnicima, pa snađite se, nađite nešto, a u ovim godinama, u 62 godine, snađite se. I onda rade i ko šta nađe, pegla, pere, čuva decu, čisti, ko kako zna i ume. I onda samo slušam penzioneri, kako pomoći penzionerima, a šta s nama koji smo ostali faktički na ulici? Niko te ne pita da li ste bolesni, odvajala sam za penziono, za socijalno 28 godina. Evo, puno gospođa je nas takvih. Evo, puno je bez ikakvog statusa. Budite na vezi, evo sad će gospođa Nena da vam objasni. Pa, jako mi je žao, naravno, što ste došli u tu situaciju, jer život vas baš nije pomazio mnogo, da ne kažem uopšte. Ali imate mogućnost da radite u velikim ovim sistemima, prodajnim sistemima, da doradite to još malo do penzije, jer vama treba još 2 godine života da biste tražili penziju. Ne, pune 2 godine. Sad ste rekli da imate 62, znači treba vam još u suštini, jes sad je 63 i po, odnosno te 2 godine još da sačekate, ali negde da probate da radite.
ajte javite se u savjetovalište, jer mi imamo tu lepu konekciju sa tim prodajnim velikim lancima, da se tamo zaposlite. Plata jeste 4.000 dinara minimalna, ali bolje išta nego ništa. I to je jedna mogućnost. Druga mogućnost je imate opštine. Vi morate da se javite i Centru za socijalni rad i opštini da se javite, ne samo birovu. Jer nije nam Srbija baš unutrašnjosti toliko razvijena da bi mogli da vas zapošljavaju svi kojima trebaju poslovi. Javite se Centru za socijalni rad da imate pravo ipak na neku nadoknadu tamo, vidjet ćete pod kojim uslovima. Javite se opštini. Opštija također, ali da znate, to su jednokratne pomoći da biste mogli da kupite lekove, da platite struju, da platite neke komunalije, ako naravno pod uslovom da zaista živite sami, da ne živite sa drugim članovima porodice, ili je dosta rigorazan taj propis ko sve može da dobije tu vrstu socijalne pomoći. Ali da radite nešto, ako ste još u snazi, ako možete, dajte, javite se u savjetovalište, mi ćemo zvati i spojiti vas. To je jedina uloga koju mi imamo, da vas spojimo sa tim velikim sistemima i da počnete da radite. I da se kažem, to nekako... 40.000 dinara možda nije para, ali jeste. Pa jeste para, kako nije, za nekoga ne. Gospođa Lepa, vas sam htio da pitam. Vi ste često i u vašem rodnom kraju. Pa nisam mnogo često. Ali ste pratili, mislim, uvek ste nekako, šta se u Miločaju... Vašem, jeste. Uvijek ste bili, verovatno ste često razgovarali i sa vašim komšijama, prijateljima koji su tamo, koji žive nekim drugim životom nego vi ovdje u gradu. Pa da, ali ja sam tamo isto živjela, znači do 18 godina i to su ljudi koje ja poštujem i sada kad dođem tamo ja se ne pravim važna, ja hoću da budem, da se spustim na njihov nivo i ljudi sa kojima sam ja se družila tamo, i devojke koje su se udale i rodile decu i to sve, nisu u Miločaju, ali su otišle u druge gradove ili u sela da se udaju. Tako da nisam ovo postala ko zna gde bi ja završila. Tako da ja svoj komšiluk poštujem, mene svi vole tamo. Ako mi nije bila pokojna majka kuća kad sam ono ranije, kad sam počinjela da pevam, onda komšiluk me zove na ručak, na večeru i na spavanje ako moja majka nije tu i tako da to ostala sam da poštujem. E, to sam htio da vas pitam. S obzirom da sam i ja dete koje odrastao na selu i nekako ti međuljudski odnosi na selu su drugačiji nego u gradu. Jer vi kad ustanete, vi prvom komši kažete dobro jutro, dobar dan, da li nešto treba? Ja kažem da pređete preko puta pa kažete da vam donesem hleb ili mleko i tako dalje. Ma nema bez komšiluka ništa. Apsolutno. To u Beogradu ovdje nije. I sad ova starija populacija penzionera često je prepuštena sama sebi. Za razliku od sela. Pa možda nema u komšiluku s kime da se druži. Zašto ne bi se družila ako ima u komšiluku? Možda nema u komšiluku s kim da se druži. Pa je prepuštena sama sebi. Da. Pa u selu, kod mene recimo, ako neko nema kafe u kući, a došao neko iznenada. Možeš li da mi daš malo kafe na zajam? Preko plota se pozivamo, da. A to ovdje nema uopšte. Možeš da crkneš bez kafe, to nema komšija ti donese i to. Često se komšije na spratu ne prepoznaju i zaboravaju. Da. Ja recimo živim u zgradi gdje su ozbiljni ljudi i doktori. Ja se s njima ne družim, ali svakom kažem dobar dan, dobroveći, oni mene svi poštuju u toj zgradi. Moja zgrada nije sa ulice, nego uđeš u dvorište pa u zgradu, kao kuća nekad, 13 stanara ima. Imam toliko dobar komšiluk da nemam sad neko druženje sa njima da idem ja kod njih na kafu, oni kod mene. Nego normalno susrećamo se kad izlazimo iz zgrade u dvorište, u zajedničko dvorište. I svi me obožavaju tu, zato što ja sam normalna žena i ja ne dižem nos nigde. Naravno. I tako da su mene svi u zgradi vole i ja njih poštujem. I to je sve. Dovoljno je da kažem dobroveče i dobar dan. Uvek moramo od sebe da pođemo. Da mi budemo prema drugima ljubizni i da bi očekivali i da drugi budu prema nama. Kako je tvoj komšiluk? Ja to nisam vidio što ide na svetu. Mislim, meni komšija treba da bude... bliže nego brat. Naravno. Daj Bože. Kod mene je pao čovjek u zid. Malo čuje se sve. Pao muka i ovako na ovoj strani dva dana bio. Ja vidim lupaju
njegova braća. I rekao, šta je, kaže, ne znamo šta je, kaže, sa bratom, njihovim. I mi uđemo unutra, on leži jedan. I ja na njega, onda, dobri smo. Pa što mi ne lupi čoveče, ja bi onako gleda. Bio je oporavio. A da li je pitanje, da li se sa postavio pitanje koliko je takvih slučajeva? Ma koliko hoćeš. Pa evo, za koje ne znam. Ja u ovoj zgradi gde sam ja, ima par dobrih ljudi. Nemoj da se, ima, ali većinom ima nekih čudaka da to nema, Bože. Ja bi nikad te komšije, ima kafić odmah. Ja dajmo, ajde komšije na kafu. Ja bi uvek platio i bilo šta i da se ruča. Ali to zavisi od toga kakvim ste životom živjeli, gospodine Duliću. Ne samo vi, nego svi mi. Ima oni koji su živjeli nekim tim društvenim životom koji vas i dovede do toga da vi želite da pomognete i da se družite. Ima onih koji su možda bili sputovani celog života pa sad ne znaju na koji način pozvati komšiju da popiju zajedno kafu. Dobro, to je tačno. Drugo, kad se uđe u neke godine, teško otvarate vrata. Mi imamo bake i deke, tako je, teško otvarate. Ali kad otvore, kada sprime, ne može s kuće da izađete posle toga. Stvarno pomožemo koliko možemo. I zato mi apelujemo kod nas u udruženju uopšte na opštini Stari Grad. Javite nam za komšiju, jer mi ne znamo. Gospođo Neno, vas sam želeo da pitam na osnovu one prethodne priče iz prethodnog bloka. Veliki je broj žena koje trenutno ne rade ništa, ali volontiraju kao gerontodomaćice. I tu su se možda i pronašle, ne samo u Beogradu. Više našim penzionerkama i penzionerima znači oni koji su u unutrašnjosti Srbije, koji su negde u tim planinskim predelima gde im niko ne dolazi, sem poštara. Selo je problem veliki, udaljenost od gradova također. Jeste pokrivena mrežom gerontodomaćica, ali ne na način, nije dovoljno. Neću da kažem da nema uopšte, nego nije dovoljno, ni u gradu nije dovoljno. Mi imamo na opštinama liste naših penzionera ili ljudi koji su stariji, koji žive ili sami ili im treba pomoć, oni su na listi čekanja da bi dobili gerontodomaćice. Sad, neke opštine su izdvojile deo iz budžeta da mogu da plaćaju te gerontodomaćice. Naravno, uvek je to na nivou minimalne plate. A neke od tih domaćica su prešle da to rade individualno, dakle, zarađuju neki novac sa strane. Što s jedne strane je dobro kad im trebaju para, s druge strane nije dobro jer nemaju staž, nemaju doprinose, nemaju zdravstveno. A još uvek su u godinama kada treba da rade i da stvaraju. Sigurno da nam trebaju gerontodomaćice i puno puta sam do sad pričala, jer to smo i pisali i predsjedniku i premijerke i ministrime i ranije, dugo godina. Tražimo u stvari da jedna institucija koja neće biti centar za socijalni rad, jer centar za socijalni rad ne može da pokriva u isto vreme i decu, i nasilje, i razvode, i starije, i decu na ulici, i mnogo što se dešava. Pogotovo što u jednom centru socijalni rad redi 5 do 10 ljudi. Dobro, to je centar socijalni rad, da vas pitam. Ali mi tražimo instituciju samo za penzionere, jer vi morate da imate popis ljudi koji kad napuni 65 godina odlazi u penziju, pa na toj opštini živi. Malo pre Ružica kaže ne može da dobije spisak da bi delila humanitarne pomoći iz PIO fonda, jer oni kažu to su lični podaci. Tako je, mi ne možemo da dobijemo, mi svi tražimo to, ne bi li pomogli. Ali ajde, država nek uradi to. Ima jedan organ, da li će to biti u okviru Centra za socijalni rad, ali posebno samo da se bavi nama starijima. Jer nas je 1.650.000, pa mi smo trećina populacije u ovoj državi. Reci mi se da je malo pre naša gledateljka što se javila da joj fali, ne znam koliko godina, 28 je radila. Da li postoji mogućnost da se takvim ženama obezbedi status, na primjer da one se zaposle kao gerontodomaćice, da one rade? Oni moraju da se jave uopšte u instituciji koje se bave time. Vi ako ste volonter, to znači da radite besplatno. Da. A ako kao gerontodomaćica priđete ili da li u opštini ili ima sa tih nekih agencija koje to radi, ali to sve košta. Samo da znate, gerontodomaćica pri opštini Stari Grad ove godine, jer nisu imali za ovu godinu taj budžet, mi kao penzioneri, kada smo dobijali gerontodomaćica, samo 1000 dinara mesečno smo doplaćivali, odnosno to je neka bila vrsta našeg učešća u tome, ostalo je plaćala opština, odnosno grad, odnosno država sada. Tako da moraju da se jave da bi to radili. Samo da vam kažem, nije to jednostavno. Oni obično svi kažu, hoću da nekujem neku staru osobu, hoću ne znam da pomožem. Nisu uopšte svesni u šta ulaze. Mi smo doživjeli da je jedna žena sama prihvatila da čuva jednu baku, pa to je još 24 sata. Ona je za godinu dana 18 kila smršala. Nemojte, nije to jednostavna priča, 24 sata sa starom osobom.
i da je operete, i da je skuvate, i da je čuvate, i naravno ne smete da ostavite ni jedne sekunde. Pa smo naizmjenično mi iz volontarskog servisa, kad imamo takve situacije, mi odlazimo da odmenimo nekog od naših, ali koji to radi. Ali treba da vas pusti u kuću taj penzioner, treba članovi porodice njihovi također, ako ih imaju, da znaju da i još neko ulazi u tu kuću, bar na dva sata, na sat dnevno. Tako da one mogu da počnu da rade, ali moraju da se angažuju na taj način ili evo ovo što sam malo pre rekla. Nama se javljaju razne firme i traže penzionere da rade. Vi sad ne možete da registrujete neki auto, bez obzira da li je to servis ili agencija, a da nemate pravnika. Koliko imate pravnika koji su u penziji? One se nama javljaju, dajte nekog penzionera pravnika, jer mi moramo po zakonu da imamo pravnika, da bi ispoštavali tu formu da oni nešto rade, zarade taj minimalac. Da, ali opet i dođu do nekog rješenja, naravno. Tako je. Gospođo Lepa, vas hoću da pitam, vi sami živite trenutno? Sama živim. Recite mi, kada vam se desi, na primjer, neka situacija gdje je nešto teško što ne možete da uradite sami, je li ima ko da vam pomogne? Da vam u tom društvu... Mogu sve da uradim, šta ne treba, riljam nigde. Dobro, to stoji, ali u okviru stana, na primjer, ako trebate nešto da uradite... Majstor, nešto. Treba ponekada pomoć? Ne, ne. Ja šta treba da kupim za kuću, normalno, to, ako treba platim da dođe neko da to unese, ako nešto, onako, kabasto... Popravi majstor. Ali sve drugo, nisam ja nepokretna. Dobro, ja to znam, ali otprilike... Ima dosta njih koji su vaši godinama, koji vam treba pomoć čak i da kesu jednu iznesu na prvi sprat ili da dođu do lista. Ja iznesem i kesu. Ja idem na Banovo Brdo na pijac svaki srede i subote, pošto ima jedna žena mnogo dobar sir prodaje i ona samo tim danima dolazi. Ja lepo odem taksijem i sa dve torbe, ja uzem samo više, evo naše lepe. Znači, ona je daje krušku, ona je jabuku, ona je peršu, ona je šargarepu, to da mu rodi godina, eto. I kažem, zašto vi me dajete kad ja mogu to da kupim? Zato što vas volim i hoćemo da nam rodi godina. Koje si još... Ja sama uđem u taksi, te torbe stavim, kad dođem tamo taksi, sam se ponudi da mi gre. Ja ga častim u vožnji normalno i on iznese meni... Ja sam na prvom spratu. Kako još ispunjavate dan vaš? Šta vas još ispunjava? Šta još radite onako kako bi... Pa radim ono što mi odgovara. Ili odmaram, ili idem negde zujim kod prijatelja. Znači, ja nisam žena za četiri zide. Ja dok god mogu da bauljam, neću da bauljam, a neću u četiri zide. Mene to snuždi i onda se ja nisam raspoložena kad sedim samo u četiri zide. Sad je moja snaka došla kod mene od rođenog bratanca. On je radio u Švedskoj, ona je došla kod mene. Normalno, oni njima to sve ostavljaju, oni su dužni da me gledaju. A za sad ne treba niko da me gleda. Ali lepo je kad nisam sama. Naravno. I tako da... Zato vas i pitam, jer ima dosta njih koji padnu u depresiju. Posebno kada su... Ja ne padnem, zato što radim delikatan posao. Ja samo sam u društvu i na televiziji i smeh do suza. Ja se i sad ponašam kao neka mlada devojčica. Zašto volim puno da se smijem i dosta sam duhovita. Ispričam što sam na moj račun. Sad su me na promociji pitali, lepa, ili upražnjavate seks? Ja kažem, to ređe malo, možda i nikako. A drugo, šta mi sad ostaje? Da idem sa mladim ljudima, to znači ima se sve dokle se to ide, mora se stane. Znači kao i muzici, u svemu reku. A kad bi trebala to da uradim, treba mi neko čičište. Mene čičište ne interesuje. Tako da se svi slatko nasmejali. A dobro, to je ono što je realno u ovom trenutku. Da, još čak su me pitali, oni misle da mogu da me isprovociraju. Pa kaže, gospođa Lepa, imate vi neki hobi, a znam na što misle. A ja kažem, imam, heklam, štrikam, bezem goblene, to mi je hobi. A mene ste reko našli. I oni počeli da se smeju. Dosta ja na svoj račun ispričam. Svakome dan treba da prođe u osmehu i dobrom raspoloženju. Dan bez smeha je prosto...
propao danas. Ja ne pripadam uopšte penzionerem, oni koji ne mogu sebi da prišli. Odem ja, imamo pijačicu gore, u Žarkovu živim, jako blizu. To mi je šetnje, odem i vratim se, to je meni lepa šetnja, a ne šetam nešto. Naravno. Ali, kažem... Malo rekreaciju. Ne radim ni botoksa, ništa na sebi ne radim, sem što se negujem lepo sa pravim kremama, a ne može ni na neke bore koje su nabačene po licu da se počne sad da se neguje sa nekom kremom. Nego dok još nisu izašle te bore, treba da se neguješ da ne bi izašle. Pa evo, i samim tim što ste malo pre rekli da imate tri penzije, to znači da imate i tu mogućnost da sve sebi priuštite. Pa priuštim ja sebi sve što mi treba, ja priuštim. Hvala Bogu. Jeste. Pa me pitaju što ovo radiš, što ono radiš. Što, nemam unuke, nemam djecu. Imam unuke od bratanca, oni mi svoje roditelje. I oni, ja živim za njih. Znači, rekli ste malo da li neko treba da mi pomogne. Imam unuka od bratanca koji ima 32 godine. Znači, on samo pita, oni mene zovu Lila, ne zovu, ja im dođem baba. A oni mene zovu baba nego Lila. Lilo, je li treba nešto? Stalno zovu... da pomognu. Ja kažem, ne treba. Oni žive u Mirjeva. Šta da im učim da dođe iz Mirjeva? Ali dobro, ali uvijek i sve je bitno da ima bar nekoga da ih pita tako nešto. Evo, gospođo Balanović, vas hoću pitam baš zbog toga. Oni koji nemaju nikoga da ih pita kako su, obično žele da odu u dom. Imam ja, Boga mi da pitam. Dobro, zato kažem. Ne bi ja smela da... Mene ne bi smio niko da da u dom. Ja sam tako osoba. Istog dana bi umrla. Verujem. Zato što ja... Znači, nikom više ne treba. Dok sam pomagala i davala, bilo dobro, sad će u dom da me srpaju. To je pogrešno shvatanje, ali većina penzionera tako. Ja bi uzela, kad me moji ne bi gledali, a gledaju me. Ja još nisam za gledanje da sam pala u postelju. I dalje pevam i putujem i u Kanadu i tamo pevam. Po 4 vikenda u etno restoranu. Znači, još nisam ona žena u penziji koja pala s nogu i da je treba štapovi da ide. I to su meni, niko ne bi zvao sa štapovima. Da bauljam dole po podu, nikome ne bi zvao. I kaže gospodin Dudić, volite sve što vole mladi. Naravno. Šta? Kaže gospodin Dudić, volite sve što vole mladi. Naravno, sve. Pa ja sam ko moj munče, sve volim. Sve volim. Mene, ja se družim sa mladima ako se družim. Ako se ne družim, zovemo se telefonom. Ona je najbolji. Moje godište je uopšte, mene se nikad nije udvaralo, nikad sam bila mlada. Sve mlađe od mene po 20 godine. Mnogi vaše kolege kažu da su najlepše turneje imali sa vama. Mnogi vaše kolege kažu da su najlepše svoje turneje imali sa vama kada ste i vi bili prisutni tu. Da, zato što ja cenim svoje kolege i što se mi lepo družimo kad idemo negdje na turneje, zna to Hasan dobro. Znači, samo pitaj, ide lepa. Ja kad idem, ja pravim čuda tamo, ne čuda da bude nešto loše, nego smeh do suza. Ako putujemo do Zagreba, koliko? 450 km ima. Niko se nije umorio, uglavnom ja zabavljam sve u autobusu. I taj duh ste zadržali za danas. Ona je, iskreno, od srca govorim, najbolji kolega i da te sasluša i da te nasavetuje i da pomogne, veliki čovjek, a sa njenim humorom, dobronamernim i uspešnim, kako to ona leži je kad kaže, ona je legenda za još narednih 200 godina. I nesumnjivo, to je veliki broj hitova koji će ostati vas. Ja vam želim još jedno 4-5 ovakvih kompakt diskova. Pa ima toga i PGP je izdao ovaj trostruki CD, 75 pesama. To imam kod kuće i to rado slušam. Ali gospođo Balanović, vas hoću da pitam, počeli smo malo prije o tim staračkim domovima. Često se desi da, na primjer, nema ko da brine o starima. I penzije su male. Onda tu dolazi do problema plaćanja. Ta razlika koja treba da se plati za boravak u staračkom domu, da li je on bio privatan ili državni? A nije isto, da državni u redu. Pa znate, prvo ono što kažu da razjasnimo pravno, ja uvek molim da nađem, da istaknem taj pravni osnov. Domovi za stare su u nadležnosti Ministarstva za rad i socijalnu zaštitu. Ja nisam baš sigurna, ali ja mislim da mi negde oko 166, tu negde do 170 domova, što državnih, što privatnih imamo na teritoriji Srbije, tu nije dovoljno. Za toliko starih ljudi, starih penzionera, to nije dovoljno.
Znači, što se tiče državnih, tu država dotira. Znači, ako penzioner ima manju penziju od cene boravka u domu, država dotira, a što se tiče privatnih, tu država ne dotira. To se obično ugovara, oni daju svoj stan ili svoju kuću i onda se stavlja hipoteka i to. E sad, ono što je isto bitno, ima puno starih ljudi, i u vašoj emisiji ovdje je bilo, ima puno dementnih ljudi. Da, i ti boravci, pored domova, mislim da bi trebali da se otvaraju i ti dnevni boravci, ne samo za dementne, neka vrsta, ne klubovi za penzionere, nego dnevni boravci za penzionere. Nastavit ćemo, evo samo ima gospođa jedna, već dugo čeka na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan, da li se čujemo? Da li se čujemo? Halo, halo, halo. Dobar dan. Slušamo vas, izvolite, dobar dan. Jeste, čujemo se. Izvolite. Ja hoću... Da, čujemo se, ja vas čujem dobro. Dobar dan. Smanjite samo malo televiziju. Ja hoću da pitam, ja imam 91 godinu i primam muževu penziju. A moju penziju su uzeli, ja sam radila u Nemačku malo, pa su je uzeli. I da pitam, zašto mi nemamo to pravo da dobijemo dve penzije kao druge zemlje? Nego jednu nam uzeli, poljoprivrednu mi uzeli i sad imam samo, nemam ni 20.000, sama sam, nemam nigde nikoga. I zašto imate takav zakon i uvek ga držite? Još nam spominjate kako... Mi imamo jeftinu struju, kako imamo jeftinu, a ne kažu kako bedno živimo. U Nemačku koji ima dve penzije dok umre primi jedan drugome, ako nas to nema. I uzeli su mu tu poljoprivrednu, kad sam je pitala, kaže tako to mora da bude. I zašto tako ne donesete neki zakon da i kod nas postane tako, da možemo i mi da živimo kao ostale zemlje. Ne da živimo kao robijaši ovde, dok radimo nas vidi, posle niko neće da nas gleda. Ja imam 90 godine, nemam nikoga da me sluša, da me gleda, da me služi. Ako me nešto služi, skuplje me plaća to nego što mi donese. A ovamo sve pričate kako je dobro. Do gospođo, nije dobro. Mogu li da vas zamolim samo da smanjite to na televizoru pa da vas pitam nešto? Ne znam zašto tako ne pravite da i naši ljudi imaju pravo na muževu penziju i žena, ovaj muž na ženinu penziju, kao što u Nemačkoj ima. Recite mi koliko ste dugo radili u Nemačkoj? Tako, ja ću da umrem, ja brojim, ja kradem Bogu dani. Za mene nema zakon, nek ima za moju unuci, za moju familiju. I okrenite nekako, nemoj samo da nam pričate dobro, dobro, dobro. Dobro je vama tu televizor, a nama nije dobro, gospođo. Dobro je vi, ova žena što priča stalno, ima zakon. Baci taj zakon, donesi neki drugi zakon da i mi živimo. Nemoj samo taj stari zakon. Jer ja imam 90 godina, sine, sutra idem u vinograd da radim. Jer nemam pare da me neko služi, da nekoga plaćam, a treba mi i meni kao ostalima. Sin mi umro, muž mi umro, svi mi umrli i sad samo Bog mene vara i muči, ja mučim drugoga ovde. I zato sam sela da vas pitam, donesite neki zakon da i mi živimo kao ostale zemlje. Jer tamo je sve jeftino, ovaj skupo kod nas jeftino. Nek bude i kod nas skupo tada naše penzije, naše plate. Ja sam to videla kako ljudi živi i hoću ja tako da živi moja deca, ja neću, ne mogu da živim. I zato vam kažem hvala, samo nekako borite se za narod, nemoj da se borite za državu. Jer država danas jedna vlada, sutra druga vlada, a mi smo svaki dan, vi ste naša sluga i mi vaša sluga. Jedan drugoga da pomognemo. Ja svakoga učim, ali gledam, ovi mladi sine ne znaju život, ne znaju. Meni je bilo milo kad mi je bilo dvorište puno i štale i obori i svinje i talasalo žito kod nas sine. Nemamo žito da vidi za lek i kukuruz, kuće padaju na nas. Nemamo nigde nikoga, u selu ne možeš da nađeš čoveka sa spušku da ga tražiš.
a mi se borimo i kažemo da nam dobro. Nije dobro, sine. Nije, ja znam kako je dobro. Ja sam za vreme kraljevina učila školu. 32. sam rođena i znam kad je bilo dobro, kad je loše. I zato vas molim sada da se borite za narod, nemoj da se borite za vlast. Jer vlast je kratak, a narod je doživotni. Do života nas rani, bez naroda i bez zemlje ne može. Žao me, sine, što gleda moju njivu, trnine im kupine, a nema nigde ništa, nema ni put da idem do nje da je vidim. I kako možda živimo dobro, sine, kako možemo? Kad nemam kokoza, kokoške imam 2-3 kupujem, da i ranim, da imam jaje. Kako možda mi bude dobro, sine? Nije dobro. Nije dobro ni za moju decu. Da. I zato vam hvala, sine. I zato vas molim, kad dođete na televizor, nemoj da pričate kako vi čitate. Pričajte kako je bilo. Kako narod živeo, kako se pomogao. Sad nemate niko pomogne. Ja kad idem na voz, svi me guraju. Da oni idu 15, 20, 30 godina, a ja 90. Mi jedan drugoga ne volimo. Jedni smo tajkuni, jedni smo majmuni, jedni smo seljaci, jedni smo kokošarci. E to je kod nas jedna osveta, jedna mržnja. Ja ne mogu, žao me, znam, samo ja znam kako je bilo. I zato vam kažem, okrenite se kao dedovi vaši što su bili. Mene ne interesuje koja vlast. Mene interesuje da živimo, da živi moja deca, da živi moji unuci, da živi ceo narod, da jedan drugoga se sretnemo, da pijemo, da se nazdravimo. Sad nema, mrzimo jedan drugoga. Prođe čovjek pored tebe kao kad te nije nikad ni vidio. Mi smo danas bučkuriš, nismo više država. Ne znamo ko vlada, ko je naš pomoć, ko je naš neprijatelj. Ajde, hvala, sine, doviđenja i budite sretni, popravite ovu zemlju da živi mladi na nju. Ajde, prijatno. Hvala vam, gospođo, želim vam dobro zdravlje. Ovo su sve reči koje sam pažljivo oslušao. Od Boga je zdravlje. To je naša stala. Da vi poživite još. To je naša stala gledateljka koja zaista, evo, i sa 91-2 godine, malo pre smo pričali o Alzheimeru i nekim bolestima, ali neko kao na ovakvom dahu, ispriča sve ovo što je rekao. 10 minuta skoro. I to je sve ono što je tačno. I sve, ali nije ponovila ništa, da dva puta rekla. Nego sve ono, vi kada sa 92 godine vam neko tako kaže da ide u vinograd svaki dan i da radi, da nije napravljen put ili nešto što bi je omogućilo da se bori, ostala je bez porodice, ostala je sama. Gospođo, država taj rad. Jeste, ali radim. Nije lako, nije ali lako. Da je lako, možemo nije, da pričamo, sigur. Ali nije da je lako. Ali, gospođina, ona kaže da je živjela i u Nemačkoj. Zašto, da, da. Na primjer, ne postoji mogućnost da ona ima te dve penzije? Ne, ona je zbog nečega izgubila ovu penziju. Verovatno zbog toga što, pošto imamo međudržavni sporazume sa 28 država, gde do minimalne penzije, ta razlika do minimalne penzije, verovatno je ona zbog te ili poljoprivrednu, pa je ta razlika, ona je mogla samo da dobije ukupno do minimalne penzije i onda je jedan deo ukinut. Ali to je opet zakon, ona naravno ima pravo da se ljuti, ali zakon nije sveto pismo, sve može da se promeni. A što se ne menja, eto, da bi narod bio... Pa jeste, pisali smo, tražimo, ne zavisi od nas, vlada pokušava da uradi to što može da uradi, ali je mnogo slučajeva različitih. Tako da, evo, malo pre smo rekli da pokušavamo da se ukine ti penali, jer ima mnogo ljudi koji zbog toga imaju nižu penziju. Također i ovakve situacije, da vidimo šta možemo i sa tom drugom državom da uradimo, jer je takav propis, u pravu ste, ali to mora vlada, ministarstvo za financije. Si neko je ostavio godine svog života negdje u inostranstvu i to bi trebalo... Ma ljudi su potpuno u pravu i imaju pravo. I jedan i drugi supružnik su... A dok li ćemo mi da govorimo narod je u pravu? Narod jeste u pravu. Evo, to je situacija koja je mene lično pogodila. Isto da kažemo, zaista... Kako ne? Mislim, emotivan, ovaj njen emotivni govor je doveo do toga da će verovatno neko od nadležnih da se probudi i da kaže... E, čuli smo 4-5 minuta priče od jedne žene koja je provela svoj životni vek, na koji način i sve to što je prošla. Ali, gospođo Balanović, ono da nastavimo tamo da smo stali malo pre, dementnih, sa Alzheimerom, sa silnim bolestima koje ljudi su prepušteni sami sebi ili su opterećenje porodici. Sinovi, kćeri ostavljaju posao,
dolazi do neke pometnje u porodici. I neformalni negovatelji, jeste. Naprave se konfuzije da možda muž i žena se i razvedu zbog toga što ona neće da gleda njegovu majku ili on njenu i tako dalje. I mnoge situacije u životu se stvaraju tako iz dana u dan bez ikakve reakcije društva. Upravo tako. Da, mnogo, mnogo takvih situacija ima. Žive u zajednici i da ne žive u zajednici i da ti roditelji žive sami, ako su bolesti ne mogu da ostaju sami. Mnoga deca ne mogu da plate, prvo sami penzioneri ne mogu, deca ne mogu da plate nekoga da ih neguje dok su oni na poslu. I onda, što kaže mi, mnogo udruženja se zalažu za to da se otvaraju ti dnevni boravci, gde bi sinovi, kćeri, snaje, zetovi njih odvodili kad pođu na posao. Da odvedete stariju osobu. I kad se vraća iz posla da ih uzma. Moramo da kažemo i to, ne možemo samo da kažemo da ne mogu da ih gledaju, nego jednostavno ne mogu, ne zato što neće. Ali imaju svoje obavezu tog dana. Ne mogu svoj posao da izgube, ne mogu da izgube posao, mora od nečega da žive. I ti dnevni boravci su rešenje za mnoge takve situacije i znate šta, ja moram da kažem i da priznamo mi koji, da kažem, predstavljamo neko rukovodstvo udruženja penzionera i u kontaktu smo sa državnim institucijama, da moramo da se malo više založimo za te dnevne boravke i za domove za stare. Malo ima domova za stare i ti boravke. Ali, gospođo Belanović, sad, na primjer, neko će svog oca ili majku odvesti u taj dom ujutru, odatle će da ode na posao, dođe s posla da ga pokupi, dođe kući, on nema vremena da se odmori. Nego on mora i dalje da brine o njemu. Znači, dolazi do psihičkog pucanja porodice. Tata je nervozan, viče na mamu, da li je udario, tu je već nasilje. I tu se već stvara problem koji dovodi do toga da vi ne možete ni decu u tom momentu da ih uspostavate. Tražimo instituciju na svakoj opštini koja će brinuti samo o penzionerima. E onda tu možete da već podnesemo zahtev pa da kažemo treba nam dnevni boravak, mi se malo šalimo pa kažemo obdanište za starije. Naravno, odvedete kao što dete odvedete. Trebaju nam onda i gerantodomaćice, treba nam stručna lica, jer imate mnogo toga što ne mogu, ja hoću. Ja sam gledala stare osobe u svojoj porodici, ali ja nisam stručno lice. To stradate sami. Znate, to je svi... Svi mi znamo da je to vezano za finansijsku podršku. S jedne strane, s druge strane i stručno lice. Ni pare tu nisu. Vi možda platite neku ženu koja će da gleda, ali koja ne zna ni da presvuče, ni da previje ranu. Ali to su osobe koje traže da vi razgovarate. Ali ne beže stari ljudi mnogo od domova. Dobro, lepa kaže da ne voli, ali imate mnoge ljudi. Ja znam puno slučajeva da ljudi jednostavno ostanu sami, da žive. Pretežno muškarci kad ostanu sami da žive, još uvek su pokretni. Jer imaju društvo, generaciju. Hoće da ima društvo, ima medicinsku negu, ima obezbeđene obroke, tako da mnogi... Znači, mislim da tu treba tu infrastrukturu što se tiče domova da poboljšamo, da se lakše dođe do domova, da ta lepeza državnih domova pre svega bude malo jača. Penzioneri veruju državi. Ne zato što ne veruju privatnicima, nego jednostavno ja sam imala na Starom gradu starački dom gde je čovek posle 7 godina shvatio da mu nije rentabilno i on je zatvorio dom. I šta smo uradili? On je izašao iz kuće penzioner, odnosno staro lice, došao u dom, odjednom nema doma. A neće da ide u neku, nije važno, u Jakovo ili negdje, ceo vek je proveo na starom gradu. Ali upravo ja zato i kažem da tu lepezu državnih domova moramo se svi zalagati da se malo više... Što više državnih domova bude, jer upravo to što ste sami rekli, penzioneri su uvek za državu i uz državu. I učestvuju su izgradnje ove države i kao što smo došli, evo, pomenut ćete sigurno, kao što smo došli do ovog povećanja, juče najavljenog od 5,5%, i došli smo do toga da konačno, znači da penzije prate plate, onda dajte da to obezbedimo, tu starost, znači da ljudi mogu da dođu do doma na regularan način, da ne mogu da traže veze, da mogu da ga plate. Eto, to je nešto što moramo svi da, a mi možemo preko udruženja da pregovaramo. Ova žena je potpuno prava, ova baka sa 91 godina. To sam i htio da pitam gospođu Lepu. Čuli ste našu baku koja je pitala, koja je ispričala sve ovo. To je priča jedne žene na selu, koja je ostala, znači, sama, imala je porodicu, imala je muža, imala je sina i tako dalje. Sa 92 godine ona je primorana da ide u vinograd svaki dan da bi zaradila koji dinar preko tih 20.000 penzije. Bilo je žalosno, mene su suze pošle na oči. Žalosno je bilo, ona je lepo pričala, baš onako koji jeste u pravo je za sve. Ali znate što sam rekao? Da li vas je možda u jednom trenutku posjetilo na vašu pokojnu majku Milosija, ali tako je? Jeste. Da li ste možda u jednom trenutku i pomislili da vi ne radite to što radite,
Da li bi ona kao žena sa sela isto imala taj problem kao i većina na selu? Pa da nema mene, možda bi imala problema. Moja majka već je išla jedna u nadnicu, mi smo imali 2 hektara zemlje. Ona je išla u nadnicu da bi joj vratili, da ne bi dala napola to imanje, nego htjela sama da ubira to, ali nije imala ni konje, ni volove, krave, one da podrlja zemlju. Ako je neko iz komšiluka pomogao, onda sam ja išla sa majkom da joj pomažem tamo, da vodim te krave. Sve sam te seoske poslove radila u najmlađim danima, znači u 12-13 godina. Kod nas ona ide moba. Ti pomožeš njima, oni tebe vrate, a to treba da se spremi ako rade prepodne. Ako rade prepodne, onda oko 3 sata treba ručak za te kopače. Sve je mene majka obučila. Ja sam bila 12 godine kad sam sama spremila ručak za sve te kopače. Ja sve znam o seoskim stvarima. Znači, nikad to nisam ni krila i ponosim se. Zatim ja sam majci moju pomagala. A još u vaše vrijeme bilo i teže raditi na selu nego danas. Pa da, ali kažem, ja sam sve to pomagala mojoj majci da se ona ne bi sama mučila. Pa onda, recimo, kad dođe vrijeme da se nešto pojede, i ja sad kopamo baštu. Ja joj pomožem da kopamo baštu. I ona, ja kažem, Maja sam je zvala. Majo, preko ja sam gladna nešto da pojedem. Ona jadna sirotinja, ono, pa kaže, pa sad nasloni se na onu motiku, pa razmišlja. Ja rekao, sad će te kaže, idi za kolji pile neko. A ona, pa idi isprži jedno jajce, pa me zove. Dete, rekao, zove majko, da ispržimo jedno jaje. Ona kaže, pa znam, jedeš samo jaje. To možda se stavi malo vode, pa brašno, kukuruzno, pa to umutiš, pa na vrelo maslo, ono se naduje. I kaže, ne možda jedeš samo jaja, nego moraš malo hleba više da jedeš. Tako, zapamtila sam te reči, majka koja je bila jadna iz bogate familije se udala za siromaha. Ja joj kažem, majko, zašto ti, da nije moje babe i dede bilo, teško bi bilo moje majce da nas odhrani. Jedan je u selu tražio bogat čovek, imao 4 dece i teo da primi nas 2, brata i mene. Ali moja majka, kad je ovako ona razmislila, kaže, on ima 8 konja, ima krava, ima ovaca. On će, pa kad pada kiša da tere moju decu, da čuva, svoje će da sačuva, pa nije htjela nikako da mi budemo pastorci. Ja zato sam, ne mogu majku nikada prežaliti. Nikad. Nikad. Samo što se ja naborila da nas otklane, a da se ne uda. U 28 godina je mene rodu. Žena je za udaju bila ponovo, sigurno mlada žena, a nije htjela. Evo, još jednog dokaza da je on 21. veku. Hasane, hoću vas da pitam, vi verovatno dosta pamtite iz svog djetinjstva teških dana. Kako? Imali ste teško djetinjstvo i sa vaše poznanstva, kad ste došli u veliki grad, vi ste se bavili i sportom. Znači, i pesma, i sport, i društvo, sve to trebalo objediniti. Vi ste bili i u zvaničnom braku sa gospođom Zlatom Petrovićem, tako je. To je bio jedan deo vašeg života koji je, to moram da napomenem. Ja volim da se šalim. Bila mi je kućna pomoćnica. Pa dobro, sad što je bila. Ali opet je taj deo života kroz koji ste prošli i uskladiti sve to. I došli ste sad u neke godine, neću reći da još podvlačite crtu. Vi ste još relativno mlad čovjek i daćete vi još toga svega. Ali kako prilagoditi se vas, na primjer, danas, ovom današnjem životu, s obzirom da ste bohem i sportista i volite društvo i ranu zoru pijete to što pijete lekove, svi mi pijemo lekove, ali to nije, to ne smeta životu, da. Do sad i piti svaki dan. Ali hoću samo da kažem, Zlatu poštujem i dobrim smo odnosima. Imamo sina, imamo 2 zlatnih unuka. Vasilisa moja, 16 godina je napunila na Svetog Vasilija Ostroškog 12. Otcu je rođendan 19. maja, majici 26. Čitam maj, slavili samo njihovo rođendan. Nije vam kiša ni smetala. Ma kakva kiša. I to kažem ovako, a ja sam, potičem iz jedne porodice radničke. Tata mi je bio obučar. I majka, domaćica, tamo gde smo mi živjeli, to je jedan bio dobar narod, Šabačka mahala. To su ljudi
bili vredni, prodali su po vašarima, kirbajima, dečije igračke. Išli su po Italiji, Turskoj, donosili farmerice, robu. To je sve bilo, kad dođeš u tu ulicu, to je gorilo. To je muzika, jedan pet kafana. To je bilo baš ono, odrastao sam. Puno života. Puno života i odrastao sam baš, oni preko leta su radili, zimi normalno čekaju. I onda što zarade, oni to polako. Tako da sam... Koliko je to uticalo na vas, evo sad ovim godinama, kada se setite tako... Pa bio sam neki dan u Šapcu, baš sam ekipom iz Happy-a tamo. Ja sam pričao nešto o meni i o Šabanu. Oni su došli, ekipa isto obavila razgovore tamo neke i emisiju neku. Nema onog naroda, nema one lepote. Sve zamrlo, ni po danu, ni po noći, nigde nikog nema. Da li vi možda primećujete da smo postali u jednom trenutku asocijalni skroz? Da se zaboravila to druženje, taj odnos, bez obzira koliko je, da li smo mi mlađe ili starije generacije. Mnogo mi je drugova. Ono koliko smo poštovali starije kad smo bili mlađi, da se to sada izgubilo. Ja mog oca, što je rekao lepa, poznao sam pokojnu majku njenu. Bili smo jedne godine Šaban, Goca i ja s njima na moru. To je jedna predivna žena bila. I majka Lepina, Milosija. I ja isto, kad ona o majci priča, mene majka isto bila 32. godište. Kad ova tetka reče, baba, kako da je nazovem. Bila mi je predivna majka. Svi su je voljeli, kolege moje. I šta da kažem, odrastao sam, malo sam sad emotivno više, u jednoj poštenoj porodici. I namučio sam se. I kao mali sam počeo da radim. I radio sam i rad se taj isplatio. Došao sam u Beograd 70. godine, pa sam se vratio i krenuo sam, 70. sam počeo da pevam. I po svim beogradskim lokalima bio sam Ekspres Politika, TV Revija, sve novine, večerne novosti su pisale, Čudo od deteta, mikrofonom zamenio bukvar. Pa nije to bilo tek tako odmah da se snimi ploča. Pa sam ja pevao po svim ekskluzivnim kod koga. Ali dobro, došli ste do jednog dijela života kada možete budete ponosni na sebe, da ste pošteno sve uradili, zaradili, imate dobro poradili, stresili ste na svoj minuli rad i sad ulazite u taj period života koji treba da vam bude miran. Ali zbog toga treba da vam neko omogući taj miran život, da imate tu jednu normalnu penziju, da možete da funkcionišete s njom. O tom nisam ja gladan. Ne govorim ja o tome, nego govorim o tom dostojanstvu što je rekla i gospođa Rana. Jeste, ali nesrećan sam, realno da kažem, kao čovjek. Ja ne kukam da ništa. Nego mi je krivo neki koji dva dinara nisu uložili u život. Ja sam skupo platio cenu svog zanata. A naprimjer, prvi brak mi pukao, drugi brak, evo sad sam živim. Što sam najgore, najviše mrzeo u životu. Ja sam bio u Šapcu napravio jednu od boljih kuća, viđeni u centru grada. Malte ne, poklonio sam. Znači, dogodilo se neke životne... Te je sve život koji nas vodi nekim putima. Da, život me, ne znam, bez razloga, malte ne, kaznio. Da, ima jedna moja pesma, počele su... Moje pesme da me ubijaju, da me sustižu, kako se kaže. Naprimjer, nije lako biti sam. Ta pesma moja, to je snimio... Kad ste je snimali, niste razmišljali danas i danas. To je snimio, bio Mišo Kovač i Dušan Šarac, moj prijatelj, čuveni kompozitor. On je bio urednik muzički u Suziju, pa posle u Jugoton. I mi smo sarađivali, mi smo se poštovali, voljeli kako je suludi rat i... Nismo se, izgubili smo vezu, ne znam ni da li je živ. A voleo sam ga kao rod najrođaniji. Da, to su sve ljudi koji nam obeleže život. I onda kad dođemo neke godine, kad se setimo tih ljudi, ali s obzirom da ulazimo u samo finale emisije, ostalo je još malo, da se ipak okrenemo ovim aktuelnostima,
Juče je najavljeno, gospođo, povećanje penzije. Uf, jedva čekamo. Da. I to će da bude dva povećanja. Mislim da reče predsjednik jedno u septembru, drugi u decembru. Odnosno do kraja godine. U januaru, jel? Da, jedno do kraja godine. Očekujemo verovatno sa oktobarskom penzijom, odnosno u oktobru mesecu, a drugo će biti u januaru, ono regularno, što inače imamo po onoj formuli, takozvanoj švajcarskoj, pa još malo dorađenom. I još jedan dodatak. Tada će biti da malo negde stanemo na noge. Ne kažem da stvarno inflacija puno pojede, ali šta da radimo? Ovo je život, gospođa je malo pre u pravu i ne znam da li ću noća zaspati od ove priče, ove bake, koja je istinita i tačna i ne živi se dobro u Srbiji. Mi se nadamo i lepo je što imamo nadu. Jeli što stalno pospešujemo tu nadu, ali bojim se, pa ja ne bih baš volela da gledamo ratne filmove, pa da bismo rekli da bit će i bolje, bilo i gore. Tako da iskreno se nadam da ćemo imati snage u državi, jer samo od nje zavisi, ne od nas, a u ostalom i od nas zavisi, mi smo država, jel, građani, da zaista pomognemo da svi, a i vi mladi, vi treba da sačekate penziju. Vrlo često čujem tu priču, kakva penzija, neću ja živ dočekati penziju. Hoćete, sigurno hoćete i svima želim. Pa da vam kažem kakvim ritmom i tempom života živimo, malo je oni koji će dočekati. Da, pa dobro i to je tačno, nego jedino stvarno svima želim da doživite penziju. Pre svega želim da postanete bake i deke, to je jedan najljepši deo života posle svoje dece. A onda naravno i da ta penzija bude dovoljna da stvarno dostojanstveno starite. Jeste, sada je to vrlo individualno šta kome treba. Ali ne, znate što je najveći problem u tome? Ali treba da budemo zahvalni. Neke situacije vas više psihički dotiču nego fizički. Tako je, to je, o tome se radi. Čak nije ni financijski koliko je to emotivno i psihički neke stvari koje nisu u redu. A znate da mogu brzo da se i lako isprave. Ima stvari koje možemo da ispravimo zašto ne trebaju pare. Malo pre jedna žena kaže, prestali smo, ona gospođa kaže, prestali smo da budemo dobri komšije, da se javljamo jedni drugi. I malo pre vam kažem, ajde da pođemo od sebe. Daj da budemo mi dobri prema drugim ljudima, pa onda da očekujemo i nama to da se vrati. Ali vezano ovo za, ako mogu ja vam nešto, izvolite za ovo povećanje, ja mislim da trebamo ozbiljnije, mnogo ozbiljnije da konstatujemo nešto vezano za ova povećanja. Ako se sećate u novembru i u januaru koje smo imali povećanje, i ovo koje ćemo imati sad od 1. oktobra i u januaru, mi ćemo doći preko 40, između 40 i 45%. Ruška, molim vas, nemoj da sabirate 5 godina unazad i 3 godine unapred. Nemojte to da radite. Nemojte, stvarno nije uredno. Pa nije uredno od 1. oktobra, 1. januara. Ajde sad kad budete to sabrali da pođemo od pre 15 godina pa saberite koliko je bio. Nemojte to da radite. 2,5 sata o vašem savjetovalištu koje ne postoji. Evidentno je da će povećanje biti 40%. I mi to treba da cenimo. Mi penzioneri to cenimo. Pa cenimo, naravno. Šta znači to najavljeno povećanje? Znači sigurnost kod penzionera, znači sigurnost i stabilnost. Da znamo da država ima sredstava da nam isplaćuje penzije. Te se kad nismo primali ništa. Znači ne možemo da kažemo, nikad do sad nije bilo ovako. Znači najavljeno, ispunjeno povećanje. Zanemarimo potpuno politiku, govorimo o jednoj državotvornom odnosu prema jednom segmentu društva koji ima 1.650.000 penzionera. Znači i to moramo da priznamo da je to jedna velika stvar i dobra stvar. To podržavamo. Mi penzioneri Beograda i mi zvanične organizacije to podržavamo. Prema tome ne želim da uopšte da ulazim u sukobe i da to demantujemo sada na takav način. To nije korektno. Evo, gospođu Lepu to ne interesuje. Da li je 5% ili 15% povećanje penzije? Ali ostaje, interesuje druge penzionere. Naravno, to se stoji. Evo za sam kraj, gospođa Lepa, evo imamo vatru. Lepa Lukić vatra, evo ja još jednom da pokažem ovaj disk. Žena u lepinim godinama kako iskreira svoj život. Znači, vicevi, priča, druženje, šetnja do Banovog brda, sir kupite koji volite, vratite se kući, uživate u njemu i to je život. Jes. Da. A tu sam imala 30 godina. Okrenite to. Evo, s ove druge strane. Lepa je bila, baš lepa. I sad. I sad je lepa. Ona je mis njene godine. Sad je lepa, lepa. Ja bi nju proglasio misicom njenog godišta. Pa moja drugarica. Ne, bolje kraljica. Ovo kraljica bolje zvuči. Pa dobro, koliko dugo vas već prati, me pitate, kraljice narodne muzike? Jako dugo. Ja sam krunisana zvanično u Kruševcu. Izabrala sam
100.000 glasova, mene su izabrali za kraljicu. Evo, za sam kraj ove emisije, ostalo još nekih minut i po dva. Vaša poruka za sve penzionere, za sve one koji žele da žive jednim lepim, veselim životom. Poručite im nešto za sam kraj. Samo da se smeju i da misle pozitivno. Evo, ja se sad prijavljujem. Ja sam gospođu sad rekla. Ja bih voljela da posetim nekoliko penzionerskih tih domova, ali da ne bude daleko da putujem. Organizovat ćemo prevoz. U okolini Beograda, do Rume tamo, da posetim te starije osobe koje su u staračkom domu. Znam da bi voljeli da me vide, a i ja volim da ih malo raspoložim. Ikakve nadoknade, od srca. To ćemo da organizujemo. To se zavisi ko što želi. Moja prijateljica radi kao zdravstveni radnik. Milena tamo. I sve kaže, moje matori, 85-90 godina, venčali se. Kad to ljubav... A to je lepo, možda sretnete svoju srodnu dušu baš ovim godinama. Ja kad bi našao tamo neku lepu gospođu, ja bi odšao doma. Pa, gospodine Dudiću, ako vam je tako sudbina... Prijavi se, jasno ne. Mene će Nena da ovo odvede. Možda nađemo neku pa da izvadimo iz doma. Ne, nema da... Za tebe. Slušaj, negdje tamo, 40-45. Da mi malo rezimiramo sad ovo. Pa ne idu 45 tamo. Znači imamo povećanje penzije. Pa ti moraš da imaš 45, ne možeš ti sad... Imamo vouchere za letovanje, zimovanje, za priču, prema tome dva vouchera i bit će vam lepo. Dovete, ne znam. Želimo vam lepo i prijatno večer uz program Happy